gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobroveče, Vojo. Dobroveče, Ana. Dobroveče, draga publiko. Još jedno raspevano veče ispred nas. Svi su sa osmesima na licu, naš žiri spreman, Vojo spreman. I posle lepe najave, dakle, da vidimo ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije Vitalisa Venogir, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara, pomozite svojim nogama, uz Venogir vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Uživajte! DTV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo li 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energijsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamajka Boost, your spirit. Mala pauza pa se vraćamo. Fino, reklamni blok je prošao, došao je trenutak da vidimo ko će se i kako boriti danas za svoje kandidate. Punim srca, punih usta, srca, emocije i svega ostalog. Ajde, ja ću sa ženama, ti s muškarcima. Može. Može. Ceca Roždatović! Dobroveče! Ćao, Ceca! Dobroveče! Predstavila? Odlično sam. U formi? Apsolutno. Fino. Dobro nam došla, naravno. Hvala. Veliki aplauz za Đorđa Davida. Dobroveče, ljudi, dobroveče. Stigla Ceca. Malo pre mi se činilo da je nešto nasporeno, ali ipak ima osmeh na licu. Viki Miljković! Dobroveče, dobroveče. Nikada natmureno. Nikada? Ne, možda zamišljeno. Dobro. Neizostavni deo našeg show programa, Dragan Stojković Bosanac. Dobroveče. E, još jedna mentorka koja će se boriti za svoje kandidate. Snežana Đurišić. Dobroveče. Dobroveče. Hvala, dobroveče. Super stilizovan Aleksandar Milić Mili. Dobroveče, Mili. Dobroveče svima. Ej, Ceca nam se vratila. Meni je srce na mestu, a vi vidite kako ćete. Sve na svom mestu. Idemo dalje. Divno. Ha, mali, mali ljudi, velike noći, što bi rekli. Duge noći. Duge noći za igranje. Ui. Marija Šerifović! Saosećam sa Marijom u potpunosti, a pozdravit ćemo aplauzom i Dragana Kojića Kebu. Zdravo, Kebu. Imamo još jednu čipu ovde. Naravno, naravno. Sam je. Sam, ali da. Sam za stolom jedan čovek sedi. Da. Saša Popović! Dobroveče. Dobroveče, došli smo do sedmog kruga, jel? Samo da ti kažem... Nismo, još šesti krug. Kao prvo, dali smo onu bubicu Kebinu na servis. To je broj jedan. Morali smo sad novu da kupimo, da mu stavimo. Molim te, kad kijaš, samo isključi se i to je to. To je broj jedan, da. Ovo je poslednja emisija šestog kruga i večeras ispadaju dve devojke i dva momka. Tako da ćemo odmah na kraju emisije da sednemo i da vidimo koje dve devojke i dva muškarca vraćamo u takmičenje. Ali iz ove prethodne tri emisije, ne znamo da večeras. Zajednički, da. Dobro, Ana, izvoli. Da, da, večeras ćemo saznati kojih 12 kandidata prolazi u sedmi krug takmičenja i samim tim zaokružiti ovaj šesti. Hvala na aplauzima, hvala na ovacijama, draga publiko, i mi volimo da dobijemo aplauz. A iz trenutka u trenutak je tenzija sve veća, tako da nećemo više dužiti. Prelazimo na stvar.
družimo se već tri emisije u ovom šestom krugu, ali dok trepnemo, eto nama i finala. Ko će pobediti, ne znamo, ali neka pobedi najbolji, možda baš neko od naših sledećih kandidata. Veliki aplauz za Rijada Rahmanovića, koji ima 26 godina, dolazi iz Donjeg Vakufa Bosne i Hercegovine, njegov mentor je Viki. I Dejan Dačević ima 24 godine i dolazi iz Čajniča, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je Marija. Mentori su na pozicijama, svi pogledi su uprti u naše kandidate, tako da dajte se od sebe. Rijad kreće prvi sam u sobi. Marinko Rokić, to je prva pesma. Ovde je Rijadov drugar. Rijad je u timu kod Viki, koja se već raduje ovde. Navija, da čujemo kako su spremili. Sam u sobi, u dalekom svetu, budan sanjam da sam u svom selu. Noć je tiha, celo selo spava, samo jedan prozor, soka koba sjava. To je prozor moje stare majke, navikla je da me čeka, kad se noću vraćam sa igranke. Oni su za sada kao u teatru, gledaju samo. Nema pauza, nema skakanja i nema... Malo komentarišu. Još nema reakcija. Pa da, ali da bi bila reakcija, mora da bude i akcija. To ti je zakon fizike, znaš? Akcije i reakcije. Učio si to, je li tako? Jesam, nisam to proskuo. Ja sam učio, ali nisam naučio. Saliva da čujem zvona sada, odjekuje ona pesma stara. Letnja rosa pokvasila njive, vetar nosi miris s visoke planine. Jedan prozor iz daljine zove, otvoren je, mene čeka da se vratim kući iz daleka. Jedan prozor iz daljine zove, otvoren je, mene čeka da se vratim kući iz daleka. Hvala, idemo dalje, Dejan Dačević. Pustite bar nju da prebolim, to je pesma Darka Lazića. Ovde su Dejanov otac i Dejanov drugar, dobrodošli. Dobrodošli. Bilo je kao sad, sijao mesec mlad, bilo je meni sve, bilo kraj žene te. Bilo je kao sad, sijao mesec mlad, bilo je meni sve, bilo kraj žene te. Da se pretvara, pustite bar nju da preboli, da mi srce više boli ne stvara, da za ljubav pustim suzu najtežu, da je neću više da se pretvara. Dobro, hvala Dejane, bila je to pesma, prva Dejana iz Šajnića. Sada ponovo Rijad Rahmanović iz Donjeg Vakufa, Sarajevo grade moj, pesma Halida Bešlića. Promenio je malo izgled Rijad.
Potrudio se. Potrudio se, da. Sarajevo, grade moj. Sarajevo, grade moj, njoj sam dao život svoj. Pozdravi mi majku staru, Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Dobro, evo za sada tri glasa ima. Đorđe, Sežana i Keba su dali glasove kao podršku, tek na ovoj drugoj pesmi. Do kraja imaju pravo i da dali da povuku glas. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Sarajevo, Sarajevo, šeher Bosno, volim te. Lijepa Azro, lijepa Azro, svud po svijetu tražim te. Vjetorija, idemo ponovno do Čajnića, Dejan Dačević, druga pesma Gordana, pesma Šabana Šaulića. Rijad ima 4 glasa za sada, ali obojica kandidata mogu da dobiju glasove bez obzira ko peva. I sabiraju se utisci iz ranijih nastupa. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Proleće cvetno došlo na prag, ja tebi više nisam drag. Razloga nemaš da mrziš me, bežiš od mene, a voliš me. Me. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam. Da tebe volim, to svako znam, ja nisam čovjek od kamena. Gordana. Evo za sada, situacija kaže da Rijad je već obezbedio 6 glasova, a što se tiče Dejana, on ima nekako centralne glasove. Ovde Mili, Ceca i Bosanac. Zbog tebe ja sam umoran, noćima lutam, ne spavam. Da tebe volim, to svako zna, ja nisam čovek od kamena. Gordana. Da vidimo 6-4, 6-5. Počinjemo ovu emisiju sa vas, Janina Narodnjaka. A naš žiri je glasao bilo, ovako, molim vas. Svih 6. A, 6-6. 6-6, momci. Ne radi, ne radi. Kaže Keba ne radi, taster. Ali uspeo je 6. Kdo je, vidi se. Šarci, Snežana, dole piše 2, gore nema sve. Čekajte, samo moment, molim vas. Keba je stisnu, molio, ali što pokvario bubicu, nego vam pokvario nam i tastere. Ja ne razumijem uopšte, došao čovjek
U žiri za Zvezde Granda. Kebo, bre, praviš sa, mislim, velika... Štetočina, bre, štetočina. A da, je. Ja sam u društvu oštećenih. Nemojte mi, Kebo. Ne radi svetlo gore, ali šta si, Čačko? Gledao sam kako... Dobro. Nije opak. On je suviše subtilan. Šta da radim, pritisno sam, ne radi. Ma nisi, nego si lupo. Nemoj da lupaš, pritisni. Ne, ali on je to suptilno. Pritisni normalno. Aj, pritisni, lep. Aj, lepo. Eto, vidiš da je... Pa nemoj da isključuješ glas, brate, šta radiš? Pa viš da radiš. Pa vrati glas. Pritisni ponovno. Čekaj, ste vi mene ubacili u mašinu ili što? Jesu. Ama, vrati glas, čoveče. E, bravo. Tako, brate. Pa što ne sveti kod mene? Pa ne sveti si si... Pa kad nisi glasao, bro. Čekaj, ima ogledalce, neka stavi ovako i neka vidi. Evo. Što nisi glasao? Ej, bre, pa vrati glas, čovječe. Bro, taj to kuća. Ajde, vrati za i sebe. Snežana, vrati glas, bre, on ne zna da udari taj taster. Ne, nije dobro. Ajde, ponovo. Još jedno. Ne, ne, nije dobro, udari. Ej, tako, tako. Bio si sad nježi. Probe sa leva. Dobro, rezultat je 6-6. Da sve kritačka, šta te briga? Ljudi, dok smo mi ovde s Kebom raspravljali... Mentori su obavili svoj deo posla sa svojim takmičarima koji će nam upravo otpevati a cappella verzije pesma koje su spremili zajedno sa njima. 6-6, čestitke za Rijada Rahmanovića i Dejana Dačevića i naravno da uživamo u ovim pesmama. Momci, šta ćete nam pevati da čujem? Moj zumbule, sevdalinka, sevdah. Lepo, nastavljamo u istom raspoloženju. Od tebe? Kako si majko, kako si oče, Šaban Šaulić. Sjajan izbor, publika odobrila. Izvolite i srećno. Moj zumbule, haj brigo moja, tugo moja. Moj dom je negde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme, da li se momci u selu žene pitali neko za mene. Kako si majko, kako si oče, kakvo je tamo vreme, da li se momci u selu žene pitali neko za mene. Hvala lepo. Da, samo svim mentorima da kažem da njihovi kandidati koji budu pevali a cappellu mogu da pevaju i strofu i refren. Moramo da imamo taj ulaz i mora da budemo sigurniji kad odlučujemo o tome kome dajemo glas. Ranije je to samo bio refren. Prema tome, molim da se ugase tasteri. Ugašeno je sve. Glasamo, pazite! 3, 4, sad! I opet nemamo rešenje ove daj, situacije. Daj, više, upalite mi taste, pa osjećam se glupo. Radi. Pa dobro, radi meni. Kebo, upalit ćemo ti, vidi. Čest, stani, ne razumem. Dođi vam.
Šta hoće? Kjebi, stavite neko ogledalo znači, ispred. Znači, na displeju piše dva. A gore si ušao lampu i ne radi lampu. Ne radi lampu. Ušao si lampu. Pa ti si... Lampa ti ne radi. Ti si Einstein, bre. Ti nisi sijalica i ti je pukla. A, bro. Svaka ti čas, hvala. To ti nisam znao da je svanulo, jer. Ne, pa to ti priča. Imaj da vriješ više. Sve što ti nije jasno, Đorđe će da ti objasni. Od sad sve što mi nije jasno. Neću komentarišu ovo. Pustiš mene do njega i u redu je. A uda tebe nije bilo. Da ne bi čoveka, ne bi ljudi na mesec. Samo se buni. Ja koliko vidim, 3-3, leva strana, dvojka, desna strana, jedinica. To mi liči, to mi liči da nisu mogli da se jednostavno dogovore nijednom kandidatu da daju prednost i onda su lopticu prebacili ovde kod mene u moje dvorište. Ali dobro, idemo na ovako neke brze komentacije. Cajco, ajde, nismo te videli ovde dve nedelje, pa da čujemo tvoj mili, umiljati, lepi i zaista skupi glas. Hvala, Sale. Da. Pa što se mene tiče, mog prvog utiska je da su obojica izdominirala u drugim pesmama i da ste se baš tu raspevali. Trebalo je, prvi ste i pari, to je potpuno razumljivo, probijate led, ali mislim da ste mi obojice bili bolji u drugim pesmama. Od tuda je ovaj rezultat da smo mi neodlučni. Dobro, šta kaže Bosman? Bili ste super. Meni je prvi bio onako solidan sa dosta onako krajeva sumnjivih, ali ono, pozdravi mi majku staru, što si majku, rekao, nisi, rekao, ma ti si, ja zato sam ti dao. Pa borio sam se za vaš glas. Majku, pa ja što. Ali ono, uhvela, u originalu je uvela, ali nema veze, sad to novi jezik i imaš pravo na to. Uvehla. Drugi kandidat si mi bio standardno dobar, ubedljiv, sa malo falševa i zato sam glasao u onom standardnom glasanju delu. Dobro. Hvala lijepo. Ceca dala prednost jedinici, Boske jedinici i Đole. Ajde, Đole, prvo vašu stranu ovog. Tu. Oba kandidata su mi zvonila jako lepo, što je vrlo teško na početku sa ovakvim pesmama i ovakvim programom koji ste odabrali. Rijade, što reče Ceca, u drugoj pesmi mene si digao sa tim Sarajevom. Ja tu pesmu, inače ne slušam taj program, ali tu pesmu volim, nisam je čuo, ne pamtim. I sa tom pesmom si me kupio. Kandidat broj dva, mislim da si sve stabilniji i stabilniji i ovo što si pevao je vrlo veliko iznenađenje. Bravo i nastavi tako. Hvala vam od srca. Dobro, sad da vidimo dvojke. Da krenem od... Pa od Kebe, od koga bi? Ok. Nemam dvoumljenje. Rijade, meni si otpeo prvu pesmu i drugu odlično. Zaplenila me tvoja boja glasa, sigurnost, lakoća, nadahnutost. Hvala. Što mi malo manje nadahnutosti bilo kod Dejana. Za njega si glaso. Takav mi nekako utisak da bi... Kebo, za njega ja pitam, si glaso. Molim? Za njega si glaso, za Dejana si glasao. Za Dejana dobro, si glasao. Dobro, ja govorim generalni utisak. Generalni utisak, da nije došlo do ovoga. Čekaj, šta se smete, znam šta pričam. Prvi je bio savršen, ti malo manje, ali... Da nije došlo do ovoga. Ceco, možeš sedniš pored njega, molim. Kad sam slušao baraž, pa čekajte da završim ljudi. Čekaj, imao baražu da kažem. Čekaj da kažem. Tako je. Bolje se snašao drugi kandidat, Dejan. I zato sam pritisnuo broj dva. Sad je vaše. Dobro. A sačekajte da završim. Sačekaj da završim. Ko je bolji od njih? I u buduće, molim vas, nemoj da me prekidate. Ceco, samo osmeh, tako je. Dobro, Mili, da čujem tebe. Ja ili Snežana? Ne, ti. Snežka će na kraju da ga zašećeri kako treba. Ma, fantastičan početak. Obojica su meni bili top. Rijade, ja bi jednu stvar ti samo rekao kao moj doživljaj. Nema veze, sad odličan si bio i ti, Dejane. Gledaj, imam osjećaj da kad si ušao u prvu pesmu, si jako puno razmišljao da ne pogrešiš, da to bude stameno. Znaš, fali mi ona tvoja lakoća, znaš, i od prethodnih sezona kad ti uđeš i otvoriš se skroz i to sve onako teče nekako. Ovdje si gledao sam kako te, i Basanac je spomenuo, ti krajevi. Dobro si ih otpevao, ali secko si sve, ali sve u nameri da budeš užasno tačan. Ma što je secko? Morao sam da se potrudim da mi se ne desi kao
iz jednog prošlog kruga, što sam falšao odmah na početku, tako da... Ne, da... Sad sam baš fokusiran, vjerovatno je to to. Mislim da si odlično uvežbao i da bi otpevao to i onom širinom, lakoćom, znaš, ništa drugo. Dejane, fantastično. Dobro, hvala, hvala. Sneška? Obojica ste se i meni dopali u drugim pesmama, više nego u prvim. Kad je u pitanju a kapelo pevanje, ja bih samo kandidatu broj 1 predložila da u buduće sa manje ukrasa ovu pesmu peva. To je razlog što sam se opredelila za kandidata broj 2, mada generalno odlični ste obojica, baš. Čestitam. Hvala vam puno. Dobro. Hvala. Dogovor je uspeo. Dali ste 2x6, pa onda 3-3 i dali ste meni da ja... Igračku ste mu dali. Da. Glavobolju. Meni su oba kandidata zaista super. A vi, ne može kebo, zato što po dvoje ispadaju i može da se desi... Pa sigurno stvar... neće rekao njim. Pa ne, može da se desi da 4 para dobiju tako i onda posle šta. Ja ne mogu da odlučim, odlučit će Novčić. Opa. Opa, pa to neki Novčić. Znači, sad imaš zenci od Violete, a ne samo od Marije. Nije, stvarno su dobri obojice. Dobro, i ove, pošto su odlični obojice. Izvini, izvolite. Ana, šta ćeš? Novčić obe strane, Marije. Ili glava? Glava. Znači, glava je ovo, vidiš. Mi kad smo bili klinci, onda kao pismo glava. Ako može krupno, ovo je Dačević, ne znam je se vidi, da li režija potvrđuje, to je to, a ovo je pismo. Isto glava. Gde piše? Isto glava. Ne. To je pismo. To je... Ne moram i da bacamo. Rijet. Prema tome, bacamo. Pazite. Ali stvarno ne mogu se odlučiti. Majke mi, obojica ste dobri. Jedan mora da ide u baraš. Ajde, ne smeš od Violete, ne smeš od Marije. Snazit ćemo se mi izbora. Ja ne smem od Violete, od Marije. Šta ne smem? Evo, baš ću sada da kažem. Evo, neću više ovo. Kaži. Ajde, kaži. Baci. Kaži, pa kut puk. Ne, nego je ovo interesantnije. Ajde. Jeste, brate. Baci već jedno. Se puca penal, bre, ajde. Srce nam stade, ajde. Evo, Marije. Pet. Nole, prvi se vrlo. Prešao je, prošao je, Rijan Dačeviću, ideš u Baraž, šta da radim, eto, žreb je odlučio i to je to. Zvezde i sreća su presudile da direktno u naredni krug ide Rijad Rahmanović, a Dejan Dačević će još jednom potražiti svoju sreću u Baražu. Znam da ne vole da odu u Baraž, ali nekad na to gledaju kao na još jednu šansu da se pokažu najboljem svetlu i da pokažu svoje kvalitete, jer sigurno ih imaju čim i žiri ovako glasa. U našem show programu je, pored neospornog talenta koji svi naši kandidati imaju, izuzetno bitno je da oni slušaju svoje mentore, da lepo sarađuju sa njima i da usvoje sve ono što im oni kažu. Jer ipak bitka sledi kada se ovo takmičenje završi, a tada njihovi savjeti mogu biti od velikog značaja. Kako su se njih dve spremile i koliko su usvojile to što su im mentori rekli, vidjet ćemo upravo sada. Veliki aplauz za Vanju Jovanović, koja ima 22 godine i dolazi nam iz Banatskog Karlovca. Njen mentor je Snežana. Stiže nam i Đula Drini, ima 24 godine i dolazi iz Cazina, 31 godina Bosna i Hercegovina, mentor Bosanac. Devojke, prospite svoju zvezdanu prašinu ovde i ostavite nas bez teksta. Evo je Vanja Jovanović, Banatski Karlovac. Tako je. Pozdravljamo ih, jel? Tako je, pozdravljamo Banatski Karlovac i Bajinu Baštu. Tata to kaže Vanjin. Tako je. Dođi, piano verzija Parni Valjak. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli, da li čovjek sve, baš sve, na kraju preboli. Zaspa
tvojim rukama i budila se ne bih nikada. Neka vrijeme samo broj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Doći, zaboravi, nudim ti noći čarobne. Hvala Vanja, hvala Vanja iz Banarskog Karlovca, odlazimo za Cazin u Bosni i Hercegovini. Đulo Drini, tu su Đulin tata, Đulin suprug, dobrodošli. Hvala, moje mustaške. Pristajem na sve, Šems Svidaković, prva pesma, koja donosi ova devojka iz Krajine, iz Sazina, ili Sazina. Da vidimo kako je ovo pripremila. Podrška je tu, navijači su tu, samo su stepenice sve više i više. Čim sam te strela, odmah sam znala, da bi za tebe i život dala. Grešila sam dušo, pa nek se kajem, ne dam te drugoj, na sve pristaje. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam. Vidim da su lepe reakcije bile iz prethodnih krugova. Koliko uticaj na to sve ima DS Bosanac? Yes, jeste. Ima? Dosta. Ima, moram. Dobro, znači, trudi se, jel? Mnogo dobro, normalno, vježba. Jer kaže u čemu je dobro, šta ne valja, šta se popravi? Sve kaže. Pristajem na sve, samo kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Hvala Đula, ponovo se vraćamo u Srbiju, Banatski Karlovac, Vanja Jovanović, druga njena pesma. U pitanju je Aleksandra Radović, U inat prošlosti, malo densa, malo igre u odnosu na onu prvu pesmu gde je bila balada, to jest obrada, piano verzija, pa do Zanjka. Ono što me ne slomi, samo jačom pravi me, novi život počinje. Nogama jača nego ikad pre, sad vidim svet drugačije. Šta mi ko može sad, šta mi ko može sad, ponovo spremna sam da život udahnem punim plućima. Šta mi sad možeš ti, da sada sa krila glasaju. Sa krila glasaju. Opet sa krila. Da. Prošla je emisija bila sa krila. Evo, Đorđe Geba. Oni su kao krila. I prošla je emisija bila sa krila. Ozbiljno? Da. Tako, tako si rekao. Takav vam je koncepcija izgleda. Šta mi ko može sad? Šta mi ko može sad? Ponovo spremna sam da život udahnem punim plućima. Šta mi možeš ti, šta mi sad mogu svi, dovoljno jaka sam da dignem sve sa dna u inat prošlosti.
Hvala Vanja, idemo ponovo do Cazina, Đula Drini, druga njena pesma, u pitanju je Aj vino, vino, da se malo pokrenemo, isto. Idemo. To je predlog njen bio, Dragan ili Dragan njoj? Pa, međusobno se sam govorio. Aha. Svi u nas. Da se prepoznaju, a i vi učestvujete, svi zajedno. I tata, i muž, i... I mala čerkica. I čerk, i čerk. Koliko ona ima sada? Dvije godine i zdravo. A, ona je baš mala, da. Da to noća sviraju oni lepi cigani, da nas pesma misluju, da nam dušu otruju. Dosta mi je stvarnosti, da patim i tugujem. Hoću malo radosti, uz vino da lutujem. Aj vino, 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 to crveno vino, bit će na kući veselo da se peva. Peva, peva uvijek. A čerkica? Čerkica isto povukla na mamu. I onda će da bude, ha? Aj vino, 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 to crveno vino, bit će nama fino, u crveno vino. Hajde, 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 stipaj nama care, uzmi nam sve pare, živa. Dešavalo, držali pet, su nas u neizvestnosti šest, do samog šest, kraja, četiri. A na koncu jeste, rezultat je ovakav. Čestite, bravo. Četiri glasa za takmičarku pod rednim brojem 1 i šest tastera za takmičarku pod rednim brojem 2. Ideš direktno u narodni krug. Đula Drini, sve čestitke i sigurno ti je pao kamen sa srca. Draga, želim ti svu sreću u baražu. Hvala vam. Pokaži šta znaš još jednom. Da pređemo mi na komentare našeg stručnog žirija i zbog čega ste ovako oklevali do samog kraja? Šta je, Đole? Ja bih prvi. Ti bi prvi? Da, teško ćeš dozvoliti, ali prijavljujem se. Ajde. 1-2. Đula, bilo je tu nekih problemčića. Mislim da si toga svesna. Ti si standardno dobra i otuda moj glas za tebe. Međutim, mislim da je kandidatkinja broj 1 zaslužila više glasova. Ti si za mene do sada, do ovog trenutka, u ovom šestom do krugu, sada najprijatnije iznenađenje. Zašto? Sa svim onim greškama koje su bili, koje su se dešavale u upadu u prvoj pesmi, ti fantastično zvoniš, tvoj glas je kao žilet čist, ti možeš da ga otvoriš i da pucaš gore koliko je god potrebno, čak neki put i preteraš, super je preterati, jer onda može da se oduzme. Kad ga nema, onda je problem. Ti si se transformisala u jednu lepoticu, za razliku od svih ovih prethodnih krugova, i mislim da je tvoj napredak ogroman, da je 4 glasa malo, da si trebala barem još jedan da dobiješ ja i kraj. Ja mogla sam. Dobro. Maro? Možda Đoli je u pravu, možda devojka mogla da dobije ovaj glas od mene. Koliko ima? Četiri. Šta hoću da kažem? Ovako. Hoću da kažem dve stvari. Prva stvar je Vanja Jovanović. Prvu pesmu si pevala još i okej, Vanja. U drugoj je bilo da li si se malo i umorila i brza pesma i, znaš, mislim, ne znam, ja se baviš ovim poslom da kao radiš često ili je to... Ne. E, to se i vidi. Znači, ne vidi se da ne radiš, vidi se samo da ne postoji izvesna količina iskustva, kako da u trenutku kada ti je tehnički teško sebi olakšaš. Ništa drugo. I, mislim, moja topla preporuka ti je da, obzirom na potencijal koji imaš i talenat, da počneš negde nešto da pevaš, gde god to bilo, nebitno. Znači, da imaš ono 2 sata ozbiljnog pevanja jednom sedmično. Sa druge strane, Đula, šta god da je rekao Đole ili šta god da ćeš tek da slušaš Đula Drini, ovo je 6. krug, ono kako si ti pevala do večeras je bila ludnica.
Znači, apsolutna ludnica. To dalje sad bilo večeras neka mala greščica ili ne. E, vidi, baš me briga. Tako da, u tom smislu, mene to ne interesuje. Ja ti verujem i to je to. Hvala puno. Vanja, ti Hvala. Si u stvari medicinska sestra, je li tako? Ili? Da, da. Aha? Da. Radila si kod Bojića gore na kardiovaskularnoj, je li tako? Zašto da. Više ne radiš tam? Opredelila sam se za ovo. Pošto sam trenutno ovdje, htjela sam ovome da se posvetim, a diploma je svakako tu. Da. Bravo, sine. Bravo. Čekaj, ti si se vratila u Banatski Karlovac, je li tako? Da, može. Ja sam putovala. A, putovala si, je li? Da, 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 da. Znači, tvoje opredelenje dalje je ipak pevanje. Da. Dobro. Svetlana? Pa već su Đula i Marija dovoljno rekli što se, evo ja ću početi od Đule. Đula ima i napadačku boju i većeg iskustva, to se čuje prosto i u nastupu i atraktivni program pevaš koji diže masu publiku. Što se Vanje tiče, meni se to dušo dopalo. Pogotovo sad kad čujem da nemaš i nekog iskustva i jako si napredovala, što je jako bitno. Znači da brzo i kapiraš, ulaziš u fazon, što je jako, jako bitno. Mislim da si mogla da dobiješ još jedan glas više, ali manje više to je nebitno, baraž je baraž. Ja ti želim svu sreću u baražu, a tebi Đula čestit. Hvala vam. Hvala. Mili? Vanja, gledaj, ne bi se složio s Marijom u jednoj stvari, a to je ne dva sata nedeljno, svaki dan dva sata. Pa, da. Svaki Tač. Dan, dva sata da povežeš to, jer ovo meni nije bilo dovoljno za glas, ali vidi se da imaš... A šta nije dobro, mili? Molim te, ti si kompetentan za ovaj repertoar. Ja zanima na primjer, prva pesma je toliko bila dosadna. Da vjerujem mi, kao da sam... Pa tebi možda bude pesma dosadna, ali njena interpretacija je bila savršena. Ta pesma nije dosadna, ta pesma je ludila. Pa mislim, ne znam... Ali, šta je trebalo da radi? To, jednostavno, emotivna rečenica u toj pesmi je bila ravna i dosadna i razumem potpuno da tom vežbom ti ćeš da postigneš da izražavaš emociju i dole i gore i da ispričaš kako ti osjećaš tu pesmu. To večeras nisi uradila i meni je to bilo dovoljno da to zvuči amaterski. Đula, gledaj, ja mislim da ovo tvoje najlošije izdanje večeras. Možda ima razlog za to, možda ne. Pevaš atraktivan program, atraktivno izgledaš, sve imaš, ali nešto je falilo. Treba da se nađeš. Taj. Dobro, Viki. Dobro, hvala. Devojke, ajde da počnemo od jedinice. Slažem se da si napravila korak dalje, da si napredovala. Ono što je možda večeras meni malo smetalo, dinamika ti je bila neusaglašena. Znači, kad ideš tiho, tiho, znači, pa onda kad kreneš u to forte, znači, ti odjednom toliko gruneš da me prepadneš, pa se odmah stišaš, znači, odmah. To, mislim da samo treba, ali to ti treba vreme za vežbanje, s obzirom da se čulo da nemaš iskustva, otuda i to. Tako da ti to nije zamerka. Da li si mogla si da dobiješ još koji glasić? U svakom slučaju, poradi na tim nekim stvarima, ali ako si amater, mislim da će sve to vremenom da legne na svoje. Što se tiče Đule, Đula tebe favorizuje ovdje od početka i to je sasvim okej, okay. Dobila si moj glas, ali moram se složiti s Milijem da tonski nije bilo večeras perfektno, da je bilo mnogo silovanja u drugoj pesmi. Samo bi ti posavjetovala da povedeš računa o tome i sve drugo je bilo super. Repertoar tvoj mi se jako dopada, izgledate obe divno i Hvala. Đula, čestitam, a tebi dušo srećno u baražu. Dobro. A sad? Kebo, izvoli. Pazi na tastere. Uključi se. Pazi na bubicu, nisi no, uključio. Krenut ću od Đule. Ajde. Đulo, ja sam ti dao glas, energija top. Ja volim takvu energiju koju ima, naravno, na sceni i kada peva. U prvoj pesmi nekako si mi bila neraspevana, kruta, što sa Šemsine pesme tiče. Ja neću o greškama, greškicama kojih je bilo, energija je to pobedila. U drugoj pesmi si bila nadahnutija dosta. Tako je. Znači, i tekako ima osnova što sam ti dao glas. Sigurno, naravno, kolege znaju, pošto te ja prvi put čujem, šta ti još sve možeš, kao što je rekla Marija, neće da priča o greškama, vjerojatno u prethodnim izdanjima nisi ih imala. Svaka čast. A Vanja, ti si meni u prvoj pesmi
bila kao Adele. Ja sam uživao. Tako sam prenela tu lepršavost, tu energiju. Ma ništa mi nije bilo dosadno. Uživao sam u tvom glasu, pre svega u pojavi, sve što se... To je fenomenalno bilo. Bravo, Kojo. Ne bih rekao, ne bih rekao za drugu pesmu. Onako, može bolje. Da. Kjima, ja da se pitam, trebalo je Baraž da bude, ali dobro. Svaka čast, devojke, jedna i druga. Hvala. Čekaj, Kebo, ti kandidatkinju broj 2, prvi put sad vidiš i čuješ. Da. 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 Znači nisi gledao Zvezde Granda. Pobijala je. Gde sam tebe odabrao za... Ja sam mislio pa da si ti upoznat, majke mi, Kebo, ali veruj mi, ja sam mislio to ipak nekad pratiš i ovo, ono, ipak je to, vidi, dolaze mladi pevači koji... Takve kao što se ti sklanjaju sa scene polako. Nisam rekao da su tebe sklonili. Ne, ne, nisam to rekao. Ali ipak moraš da gledaš konkurenciju, da vidiš šta je to da novo se što se nudi. Pa naravno da što, pratim sada. Da. Pa što nisi onda pogledao? Pa eto, baš nju nisam video. Pa šta da radim? A inače gledaš Zvezde Granda? Gledam. Pa kako gledaš kad subotom radiš? Kako? Pa čekaj da završim odgovor. Kako kad gledam? Pa ima i na YouTube-u, reci, Kemo, ajde. Ima, pa, nema, nema on, ajde. Pa nema on YouTube, šta je tebi? Ima. Ne. Dobro, da čuje Bosanca. Pa evo ovako, ja ću za razliku od mojih kolega koji ovde kad sednu, da, on divljaju, brane, prave, ja ću sad prvi ne, put reći nešto. Ne. Ej, jesi Bosanac nekom ubacivao u komentare? Ne. Nikom, tako je. Može. Znači, ja ću biti iskren. Đula, ovo je tvoje najlošije pojavljivanje. Sa tvojim glasom se danas nešto desilo ovde. Ja ne znam šta. Falševa tona, improvizacije tona, a improvizaciju može raditi samo onaj ko zna da peva, pa se vadi kad mu je frka. Prema tome, upamet se, radili smo, vježbali smo. Ja ti kažem, ne idi sinoć da pjevaš u Beogradu, ali ti kažeš samo moram, kratko ću jednu turu. Pjevala si sinoć? Pa jeste, u Beogradu je traže. Traže je, bre, u Beogradu. Znači, Đula, ovo što su bili blagonakloni, Đorđe, Marija, ne znam, Ceca. Mili, Ceca i tako, veruj da su te poštedili ovih mojih reči gde sam ja vrlo blag. Da je njihov jedan i jedan bio ovako, da je trebao biti bomba, a ovako ispuhao, ja bi mu se nakačio na vrat. To bi bilo strašno. Prema izvinjavam tome, se. Upamet se, dobra si, fantastična si, ali vjeruj, takmičenje je od početka do kraja. Ne daj se, Ines. Dobro, Bosanac, ali čekaj, ajde da rezimiramo stvar. To se sve odnosi više na prvu pesmu. Ona je drugu pesmu, Zlatinu, dobro pevala. Ne, i drugu pjesmu, izvini, nismo tako vježbali. Nismo, ali to je, ja iskreno, ni po babu, ni po stričevima, do duše i pravim sebi ostupnicu da mogu da se opustim kada komentarišem. Ne, čekaj, to je to. Tačno ga znam šta hoće. Boske, samo jednu stvar te molim da uvažavaš kao čovek od integriteta. Svi imaju pravo na jedan krug gde im se iz nekog razloga nešto desi. Je li ona ubijela do ovog? Tako da i ti imaš to u glavi za druge ljude. Ja sam njen, uslovno rečeno, menadžer, mentor i ja trebam da znam kad ima problem. Ja bi možda sad mogao da kažem, znate, imala je temperaturu, ovo, ono, ali ja ne znam ništa šta se dogodilo. Dobro, evo Mara hoće nešto kaže, baš me interesuje. Ja si stvarno pevala, sino Đulo? Nisam. Ma nije, bre. A pusti Bosanca. Izmišljala. A nešto, bila je slabija. Na probi je bila... Čekaj, na probi je bila... Ona je na probi bila... Dođi ovamo preko kolena. Čekaj, ona je na probi bila stvarno dobra, nešto je se sad tu možda malo poremetilo. Ajde, bre, ne pravite dramu, da, pevo, ja mislim, pustite ženu na miru, bre. Maro, ja sam, ajde, dobro pevo, ja sam perfekcionista i želim sve najbolje. Prvo, nemoj sve, da lažeš onda. Ja meni, ti meni, svi meni. U tebe. Da, Maro, pa ja znam što je on ovo rekao. Znaš zašto? Da bi sada, kad bude seo na onu stolicu, počeo da reže, pa znam, dakle, ja bre, ja kažem da pamti. Nije to tako, Đula, uopšte to kako te je on okvalifikovao, nije to... Dobro, kako je bilo pršuta? Da, gde je pršuta od juče? E, pršuta! Ko Snežane? Izdobio još neku pršutu.
Pa da ti kažem, imam ja iz Montreala... Onaj sučuk sam ceo pojeo, čovjek se zove Borko Roksandić. Inače, Milija zna kao klinca, iz tvog kraja je tamo iz grada. On pravi, zamisli čovjek u Montrealu, pravi od mangulice pršute. I rekao sam mu kako god zna da donese, kaže ima da se spakuje... Eksport, import i dolazi nam pršut od mangulice. Ali iz Montreala. Od mangulice, frulice. Vidite, vam kažem jednu stvar. Ja sam čovjek koji imam proizvode velike. Recimo, proizveo sam Bosanca. Doveo sam ga pre 14 godina kao jednog... Čekajte, samo moment. Kao jednog namćora, jednog čovjeka koga nisu baš mnogo voljeli. A danas sam ga proizveo u jednog glumca, u jednog čovjeka koji je stvarno pleni i ljudi te vole i sve. Napravio sam od tebe stvarno... Dobar komad pršute. A nema šta, donesi. Sale, mogu da te poljubim? Nemoj da me ljubiš, molim te. Idi poljubi cecu. Ne mogu, ceca je još po temperaturu, a ja gorim. Nisam bre, kako temperatura? Nije bre po temperaturom. 39 sa 2 ima. Čekaj. Sedi, Đole, sedi, Bosanac, očuću i snižavam se. Strašno, mangulice, Montreal, čudo, neviđeno. A gde je pršuta, Snažana? Strašno, pa u Montrealu. Da, od mangulice. Da, da. Nakon 14 godina. Tiho, bre! Vanja, ovo je tvoje najbolje izdanje do sada. Ja ti zaista čestitam. Slažem se da druga pesma nije bila uravnotežena dinamički, na tome poradi u baražu i sa srećom. Koliko si dobila glasova u prošlom krugu? 5. A u pretprošlom? 4 ili 3. Aha, meni je žao što Vanja nije prošlo. Ide napred, ide. Dobro, znam da u jednom, mislim da si u prošloj emisiji bila najbolja. Ja lično. Ne, ne, večeras je bila najbolja. Jako mogu da se umješam, izbor pesama je bio... Objašnjenje zbog čega nisi dobila glasove je uglavnom smešno, uglavnom, ali nećemo o tome. Boris u baražu. Hvala vam. Đule, tvoj mentor nas je sve prevario. Ja sam htjela da ti kažem, znači, sledeći put bez pevanja u oči takmičenja, ali ne, samo usvoji ovo što su ti rekli i poradi na tome, to su nijansice. Vanja, puno sreće u baražu i sigurna sam da ćeš radom doći do tačke do koje želiš i da se nećeš pokajati što si odabrala baš ovu scenu za svoj život. Hvala, neću. Izvolite, devojke. Hvala, doviđenja. Red devojaka, red momaka, ono što je sigurno je da je potreban ovaj aplauz u što većem broju, što glasniji, kao podrška koja im je preko potrebna. Iz Makedonije stiže nam Omar Džaferovski, ima 22 godine i dolazi iz Skoplja, njegov mentor je Đorđe, a iz Tuzle nam je doputovao Armin Zukić koji ima 27 godina, dolazi iz Tuzle, njegov mentor je Keba. Momci, da li ste na svojim pozicijama? Imate šansu za direktan plasman u sledeći krug, tako da potrudite se. Omar, i on je od milion žena izabrao baš ovu pesmu. Da. Tako je tražio. Miki, malo južnije od Omara, 50 km iz Velesa, navijen svog drugara, Toni Cetinski. Sto puta sam zoru ciganima čeko, sto puta sam bio na dnu i daleko. Idemo još jednom, lagano sirači, nećemo još kući, to je neću naći. Nećemo još kući, tu je neću naći. Pričaju o meni, ne znaju pa lažu, ali ostati će pjesme, istinu da kažu. Ja baš volim onu, ko ja ne postoji. Ja baš volim onu,
Dragi, jedan glas od Viki. Ne znaju da lažu, al ostati će pjesme istinu da kažu. E, idemo iz Skoplja za Tuzlu. Armin Zukić, 10 mlađa. Dino Merlin. Armin u timu kod Ane, ali pošto Ane već nema par nedelja, tu je Keba koji je menja. Ovde su Arminov tata i prijatelj. Dobrodošli. Hvala. Je vežbao ovo Armin? Pa vežbao. Pa ili je? Pa je. Dobro. Ajde, čujemo ovu verziju. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje. Ovo kino snova zovu fantazijo. Sad kad prošlo je ono najgore, zašto mi sad priređuješ to? Tvoje godine traže nešto lažno i umirujuće. Bijeg od vode i struje i sigurnosti. Znam po sebi, noge kao da žure željne avanture. Da si 10 mlađa, a da si opet ti. Ostavi me danas, ostavi me juče, ostavi me moja bilo, bilo kad. Ostavi me sutra, jel nekog novog jutra. Samo mene ostavljaj sad. Na vrhu uvijek ima mjesta, ako se krene sad na... Ej! Rock and roll! Ajmo. Split! A? I znaš šta je ovo? Metak! A? Da mi je biti morski pas! Da mi je biti morski pas! Biti morski pas. E, kad je ovo bilo? Imao bi lijepe ranje, plivao bi dalje, dalje. Pratio bi ledolomce, čekao bi brodolomce. Gutao bi sve od reda, ribe, zvijezde i torpeda. Kante, barke, razglednice, plutače i podmornice. Da mi je biti morski pas. Opa! Sad, jedan dan, jedan sad, jedan trene, biti morski pas. Je mi podržao terco ovdje, ti jedan. Imao bi oštre zube, za konzerve i za tube. Ronio bi nemilice ispod neke kobilice. Gutao bi sve od reda, ribe, zvijezde i torpeda. I pio bi na sve spremar, kao prava morska nema. Na. Da mi je biti morski pas. Sad, jedan dan, jedan sad, jedan tren, biti morski pas.
idemo dalje. Ponovo Armin Zukić iz Tuzle u timu, kao što sam rekao, kod Ane Bekute, koju menja Keba. Oprosti moju mladost, druga pesma, Nikola Rokvić. Trenutno je 4-3 na tabli. Mislio sam da će tako biti mnogo lakše da me zavoliš. Ako prema tebi budem grub i srce sakrijem, ako flertujem za stolom cele noći s tvojom najboljom drugaricom, ako izlazim bez tebe s društvom da se napijem, oprosti moje mladost. To nikada ti nisam priznao, koliko te volim, ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti mojoj mladosti, bar to što zovem te pa ćutim uporno, i kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. Dobro, nešto Mili objašnjava. Pa ovako je glas, pa je dao glas. Ne, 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 što se dešava, pravi light show sa brojevima, jel? Pravi. Pa, dobro. Tamo Bosanac i Marija za sada ne učestvuju. Oprosti moje mladosti, bar to što nikada ti nisam priznao, koliko te volim, ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti moje mladosti, bar to što zovem te pa ćutim uporno, i kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. I kad sakrijem broj, ti znaš što sam ja, živote moj. Da, vidimo te rezultacija, 4-3, 5-3, 5-4. Takmičari naoštrenjani i njihovi mentori. 6-4, 6-5. Čestitke! Omar, 6 tastera, svaka hvala čast. Puno. Svaka Vratno. Čast za tebe i zaista ovaj borbeni stav se isplatio. Hvala puno. Dobre ništa manje svima. Nije bio borben ni tvoj mentor. A 5 tastera za Armina Zukića, koji će nam ponovo pevati u baražu, ali i Keba se naoštrio, tako da posle se lepo sve konsultujte i... Jesam se naoštrio, ali su me otupili kolega tamo sa glasovima. Otupili, evo. Nisam odavno čuo u Zvezdama Granda taj izraz otupili. Da, juče sam rekao da su malo oštećeni, sad su me otupili, jer moglo je, moglo je da bude baraž ovdje. Nije moglo da bude, jer mogu ja sali, što sam presudila. To je sekča, sekča. Ne, ovdje stvar je vrlo prosta. Kandidat broj 1, Omar. Pesmu od Milion žena Tonija Cetinskog sam za 9 godina ovde čula 9000 puta. Pesmu od Milion žena ovako tehnički, precizno, kada je u pitanju toniranje, ukrasi, dinamika, sve što spada pod ono, tehnički aspekt jedne interpretacije, ovo ovako nije otpevao niko. I ne može Kebo. Bravo, Omare. Hvala puno, hvala srca. Kandidat broj 2, Armin, je takođe pevao večeras jako lepo, ali se ništa novo nije desilo u odnosu na prethodnih 4 kruga. Tako da, zasluženo, fair i ja mislim da je to sve jako logično. Da. Marija rekla jednu rečenicu koja je dosta ključna u ovom takmičenju, a to je kandidatu broj 2, nismo čuli ništa novo. I to je kod nekih takmičara... Jednostavno, skoro sličan repertoar pevaju, sličan iz kruga u krug, iz kruga u krug, i mi ne vidimo potencijal za neku zvezdu veliku i tako dalje. To je zapravo zona komfora. A to je, da. I, da ne kažem sigurica i to je to. A ja se ne slažem. Ko je rekao? Ja, Ceca. Aha, izvoli Ceca. Ja se ne slažem kada je kandidat broj 2 u pitanju. Ja u njemu baš vidim ogroman potencijal.
prvo, dečko lepo izgleda, što je jako bitno za ovaj naš posao. Izvinite, to ja nikada nisam rekla da ima ili nema. A ja opet nisam potencirao na kandidata broj 2, nego samo na tu rečenicu koje je Marija, konstataciju. Ali Mara je rekla da se kod njega ništa novo nije desilo, na šta smo do sada navikli. Prva pesma je jako interesantna. To sam htjela kažem. Prva pesma je super, mislim da je promašena. Druga pesma, da te ona koštala Marijino glasa, zato što se, molim... To je tačno, tačno. To nije jednostavno dušo more kojim ti trebaš da ploviš. To je moj lični stav, ne moraš da ga prihvatiš. Imaš glasčinu, imaš fenomenalnu boju glasa, što je jako skupo u ovom poslu. Imaš emociju koja se traži, a retko dobija. Znači, ovo, Rokvić, to nije to. Prva pesma, odlična. Sve, i scenski nastup, i verujem ti, dok pevaš, i imaš i performans neki svoj, što se meni jako dopada. I jako interesantan, pogledaj kakav je, vidi kakav je to faca. To sam i rekla. I što se mene tiče, imaš apsolutnu podršku, stvarno u tebi vidim veliki potencijal. Omara, nemoj što da komentarišem, ti si izdominirao, dobio si šesticu, čestitam, srećno, a u baražu, promeni pesmu, molim te, pevaj prvu. Što ne može? Pa ne može zato što je druga brza, peva se brza. Pa nek peva sporo, šta ima veze? Da mu je brza i prva, onda bi mogao. Ceco, vidi, moraš shvatiti jednu stvar. Ja znam kako on peva, iz kruga u krug, znam koji mu je opseg repertoara i tako dalje. Sećam se da je u jednom krugu, čak možda i u prvom, pevo recimo Legende, jesi pevo Legende, što je otpevo fantastično, odvalio. Ma svuda gde je emocija njemu leži, jer on to zna da prezentuje, ima dečko, to Bog mu je dao da zna da pokaže emociju. Ali mi večeras imamo takođe, odnosno ja imam takođe jednu nezahvalnu ulogu, pa mislim dva muška kandidata ispadaju od 8 dobrih kandidata, eto, to je problem, što ipak dvoje mora da napuste, to je to. Nadam se da ti nećeš bilo bi mi jako žal. Eto, imaš. Ja se nadam. On se nada. Dobro, Mili, izvoli. Pa, znaš šta, ja se za Armina ne bi složio da nije dao ništa novo. U stvari, možda bi se i složio, ali on je nov. On ima nešto, makar meni se tako čini, a to je u ovom poslu, nekad se pokaže i najbitnija stvar, neki peti kec. Imaš neko lice glumca poznatog. Znaš, i to je nešto što verujem, to se ne može napraviti, ne može ništa. Čovjek se sa tim rodi i to je usko povezano sa harizmom. Znači, ovo, prva pesma, odlična, druga, pogrešan izbor. Ukoliko se bude za tebe našao tačno opseg programa koji ti možeš da izvodiš dobro, ja mislim da ti možeš daleko, daleko dogurati, ali bez obzira dogurao ili ne, ovo je posao kojim ti trebaš da se baviš. Dobro. Prva pesma, kandidat broj 1, Omar, prva pesma fantastična, druga nije za tebe. Hvala. Dobro. Violeta. Da, sad baš razmišljam da je toliko toga rečeno da... Šta bih ja mogla još da dodam? Ponovno za nas. Pričaj kontra. Pa ne. Koji obično? Pa dobro, ja uglavnom pričam kontra, ali tako to i mislim. Ovog puta ne mislim kontra od mojih kolega. Znaš šta, Viki, ovde za kandidata malte ne broj 1 rečeno prošlo je, dečko, otišao dalje i tako dalje. Ovde je interesantnije šta ćeš da kažeš za dvojku? Pa ja mislim da je dvojka... Slažem se sa Milijem i sa Cecom, jako interesantan kandidat. Mislim da iz kruga u kruga sve bolji i bolji. A kao što ti je Ceca rekla, loš odabir druge pesme. Možda da probate, sad ne morate da uvažite to, ali čisto porazgovaraj sa mentorom, a evo i sale neka prokomentariše, možda pola tona da podigneš, možda budeš malo otvoreniji i svetliji i da te to malo pokrene. Eto, to bi možda moglo da bude moj predlog. Dobro, da čujem Snežanu. Ti da podigne tukte. Pa, znaš da možda ga to osvetlije. Kad kažem kandidatu da je omašio pesmu, ja to kažem onda kad sam sigurna da on tu pesmu nikada, što bi Mara rekla, ni u ludom besu, ne može da otpeva dobro. Kada je u pitanju druga pesma kod tebe, kandidat broj 2, mislim da ti to možeš da otpevaš besprekorno. Imao si protiv kandidata koji je dominirao,
I zato su primećene te greščice. Znači, samo oprosti mojoj mladosti, pipni taj gore ton i ti to dobro radiš i ja verujem da ćeš u baražu da ispraviš to i da prođeš. Dobro. To je sve što ću reći. Boske. Hvala. Pa ja bih stvarno samo za sekundu, dvije ili 50, osvrnuo se na Marijin komentar. Prije svega, ako je ta zona komfora, dobro, mi ovdje ne radimo nešto što bi trebalo da od njega već izabire stil i tako dalje. Stil će se napraviti kad dođe u studio. Ovdje je zona komfora vrlo bitna tako za pevača koji se predstavlja. Tako je. Ja mogu moga nekog kandidata koji je ortodoksni, zamislite sad Đulu, ja je prebacim da pjeva Doris Dragović. Ili džez. A dobro, to ne, je... Ne, ne, čekaj, samo ne, znam. Ili ako je narodnjak, ako dobro peva Sevdah, šta sad ću ja njemu davat Kebinu, pjesmu koju on ne može da... A što se tiče drugog kandidata, isključivi krivac za ovaj odabir je tvoj mentor trenutni. Jer on se nije pozabavio s tim donjim lagama kod tebe i on mi... Šalim se, Keba. Jel kod drugog kandidata? Dobro, ne, Keba nije radio sa drugim kandidatom, nije stigao s njim. Pa što sedi onda tu? Tebe inače zovu... Zato što menja Anu Bekutu koja je radila sa njim. Inače, tvoj nadimak je Ana radila s tobom. Je, onda si Miloš odličan Marković bio i apetitli sam ti dao gaz. Prema tome nemaš brige. Stvarno si divan i jedno divno ponašanje, jedan ovako lik koji ne ostavlja ravnodušnim. Muzika je čudo i mora se voliti, maziti i njegovati. Prvi kandidat, vidi sine, ti si za meni perfektan. Hvala. Jedino puno imam zamjerku što te Đole utopio sa ovom matricom, pa si izgledao u prvom nastupu, u intro, kao da si back vokal. Znaš, ali vodite računa, ti si meni top. Dobro. Hvala vam puno od srca. Evo, Đole će, kaži. Omare, kao što vidiš, kad je prva pesma u pitanju, meni je najvažnije ovo što je Mara rekla, jer smo napravili ta nekakva pomeranja koja su jako važna. Ovo što je Mara rekla, veruj mi, vredi milion dolara. Jer to jednostavno tako jeste. Ovo što je Mili rekao, isto vredi milion dolara. Da to nije pesma za tebe. Ali opet se nadovezujem na Bosanca. Ti moraš da izađeš iz onoga, po meni, ja to tako smatram, šta je doza komfora. Da ne budeš dosadan. Ima 14 kola do kraja. Ti moraš da daješ nešto novo. Ja sam sa njim napravio ovu vrstu eksperimenta i za mene ono što je najvažnije u drugoj pesmi. Nijedan pevač do sada u takmičenju taj deo gore nije pevao, a da nije falset. Mi smo napravili zamku, prvi put si peo falset, posle toga sve pun glas. Sve je to bilo dobro, Đole. Dobro je bilo, samo... Dobre, hvala dobro. Lepo. Ne, ne, okej, okay, prihvatam. E, sad idemo na kritike. Majstore, ti li ćeš da oslabiš? Ne, ovo je moj kandidat, ja vas molim da me ostavite na vidu. Ja zbog ovog komentara, Omare, od sljedećeg kruga za Omara više ne glasam. Dobro. Zašto, bre? Šta znači ovo? Tako je, ja tako te molim. To je mentorska priča. Marije, zašto ostavite na vidu? To je mentorska priča, to je moja priča sa tobom. Šta se desilo, bre? Dobit ćeš, čoveče, 14 kola ima do kraja. Ja nema 14, bre, šta pričaš. Ma da. Imaš 7 kola do kraja. Ali, znači, 14 kruga ima sve skupa. Ti si moj adut, javno ću da kažem. Ja to javno govorim, zbog toga javno i pričam sve ovo. Ja na tebe računam i sve snage. Moraš da računaš na mene. Sve što ti ja kažem je za tvoje dobro. Đole, okay, ali nije Hudek, ima jedi slobodno, 50 kila, ima 150, pa pjeva fantastično. Nema veze. Pa mi će pjevanje ocjenjujem. Ja sam u mentor, molim te. Ma nemoj ovdje, kaži mu napolju. Ne. Pa zato koga što to me nije ispoštovao kad je to prošli put rečeno, gde je Violeta popila nisi kritiku, sad ti ja to kažem kao to tvoj mentor. Sve novine su pisali. Dobro, isključite Đole, to dovoljno je. Dovoljno si prije. Ne možeš sad 100 puta jedno isto. Pršo, čuti Mili. Ali hoću čujem Marin Kovac. Nemam komentar, ja ne znam, ja poštujem ono što Đorđe sa svojim kandidatima radi, ali ovo je sa svih aspekata pogrešno, naprosto nije ispravno. Ako je neko savršen pevač, kao što je čovjek pevao prvu pesmu, ostavite ga na miru. Pogrešno je, nije dobro za njegovu glavu, da li si normalan?
Nemojte to raditi. Ne. Dobro, dobro. Nemoj da mršaš super citat. Neću ti dam dalje da pričaš, dovoljno si rekao da čujem kebu. Ja imam svoje mišljenje što se ovoga tiče, ali ću vam reći na pauzi, da ne trošim mnogo vremena. Armine, žao mi je što nismo bili na probi, u svo dužno poštovanje, naravno Ana i tekako radila sa tobom što se čuje ovim što se predstavio, ali ja bih samo kratko kaže, postoje pevači koji izvrsno pevaju u jednom pravcu i ne mogu da imaju taj spektar. Ti sigurno imaš spektar da možeš u razne stilove da uđeš. Ti si meni večeras bio dobar i da, uprostimo stvar, sigurno je Omar, sigurno je zaslužio da večeras prođe dalje. Hvala puno. Bez obzira što je moje mišljenje da druga pesma je teška reč slabija, ali si dominirao u prvoj pesmi i to je presudilo. Želim vam svu sreću. Armine, dođi, ako budeš mogao, Tuzla nije daleko. Imam šta da ti kažem i bit će sigurno korisno za tebe. A to je ako prođe, okay. Mislim... Ako prođe, da. Ovo ako... je težak baraž ljudi, večeras mora da shvatite. Ovo su sve dobri pevače. Ana, izvoli. Armine, jeste da te čeka baraž, ali toliko lepih reči, toliko komplimenata večeras za tebe, da bi to trebalo da ti da snagu da se družimo i dalje. Puno sreće ti želimo. Omare, nema tu šta više da se doda. Čestitke i čekamo ovu istu energiju i u narednom krugu. Kandidati treba da budu kreativni, inovativni, a pre svega da uživaju na ovoj sceni i da daju svoju najbolju energiju. Upravo to očekujemo i od njih dve. Stižu nam Nikolina Perković, koja ima 37 godina, Klis kod Splita, iz Hrvatske nam dolazi, njen mentor je Đorđe. I Andrijana Petrušovska, ima 24 godine, dolazi iz Skoplja, Makedonija, njen mentor je Mili, devojke, kao što rekoh, inovativne, kreativne, upravo je to ono što nam treba i želim vam puno sreće, prelepe ste i izdominirajte. Srećno! Kreći prvo Nikolina, isto tako, Julija, naša zaključka, hvala ti. Idemo sada, Skoplje u pitanju, Andrijana Petrušovska, ona je u timu kod Miligrama, verzija Toša Preskog, Zajdi, Zajdi. Ovde je Andrijanina drugarica koja je došla, dobrodošla. Zajdi, zajdi, jasno sunce. Zajdi, pomrači se. Cece i Marije za Andrijanu. Hvala.
I, boga mi, i Viki. Ponovo Nikolina Perković. Boliš i ne prolaziš, lepa Brena. Aha, to je Đorđe odredio. Pa, zajedno. Da, zajedno, jel? Naravno. Lepa Brena. Iz Klisa kod Splita. Da vidimo kako je to kombinacija. Da, ti si pevala, recimo, Zanu i Hanku Baldu. Tako je. Ono. A ja volim sve. Da, da, ti voliš. Ostala je samo Nikolina, idemo svi sači. Tako je lako reći kraj i otići, ja znaj, na tom putu ja ću vječno stajati. Evo svjedok mi je Bog, da nema neba to pod kojim ja bez tebe mogu trajati. I znavike još za usne se ugrizem kad ti me spomenem, tek da ne pocone. Jedino moje još si uvijek ma želja moje, da mi je ono niše, a kada pitaju me šta mi je, još mi nepozvan u svaku čašu dolaziš. Voliš i ne prolaziš, još si uvijek moja želja moje, da mi je ono niše, a kada pitaju me šta mi je, još mi nepozvan u svaku čašu dolaziš. Voliš i ne prolaziš. Da, ja, ponekada ja ovde godinama već bio u ovom prostoru, ja da malo gledam pevače, reakcije, ponašanje, gledam žiri, gledam mentore, celu sliku, kompletu. Pokušavamo. Još si uvijek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju šta mi je, još mi ne pozvan u svaku čašu dolaziš. Boliš i ne prolaziš, još si uvijek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je, još mi ne pozvan u svaku čašu dolaziš. Hvala, hvala Nikolina, a idemo dalje, ponovo se vraćamo do Skoplja. Andrijana Petruševska, ako može Nikolina da iskoristi, dakle, lepu Brenu, zašto ne bi to radila Andrijana, je li tako? Tako. E, ali, za razliku da, da Nikoline koja je pevala Boliš i ne prolaziš, Andrijana peva pesmu Robinja. To je lepa Brena isto, dogovarala je to sa Miligramom, vi se dugo znate, vas dve. Da, dugo. Baš dugo, jel? Ajde da čujemo. Noći moje, noći tamne, besane, sećaju me slike davne, na tebe, samo na tebe. Nek mi stave okove, neka me zarobe, robinja sam tvoja, ubi me, robinja sam tvoja, volim te. Nek mi stane. Ono što sam malo pre rekla i to je nagrađeno od strane žirija. 6 tastera za takmičarku pod rednim brojem 2 koja nam dolazi iz Makedonije. Andrijana Petruševska, direktan plasman u naredni krug. Nikolina Perković, još jednom u baražu. Mi ćemo sigurno sam uživati kao i gledaoci kraj malih ekrana, tako da samo osmeh na licu. Da čujemo komentare našeg stručnog žirija. Dobro, evo ovde ćemo prvo stavimo da komentariše Viki. Obe kandidatkinje fantastične, počet ću od Petruševske.
po mom mišljenju, ti si imala jako dobrih pojavljivanja i u prethodnim odnosno u prethodnoj sezoni, onoj pre par godina i sada, ali ovo je večeras bilo jedno od možda najboljih. Uvijek izgledaš jako dobro, ali večeras posebno blistaš i obe pesme si otpevala fantastično. Čak da sam se ja naježila. Bravo. Bravo, sve pohvale. Tako da, ne da si zaslužila šest, nego i više od toga. Što se tiče Nikoline Perković, moje drage, lipe Nikoline, nek si se vratila u plavuše. Hvala. I mnogo ti lepo stoji. Prva pesma je bila bomba, nisam nikada čula, jako dobra. Druga te malo koštala ovog jednog glasa. Mislim da je tu nešto nedostajalo. Dva glasa. Dva, ili dva? Da, izvini, sorry. Mislim da te ta druga pesma koštala, tu malo povedite računa. I bila si i ti jako dobra, međutim, Petruševska je večeras izdominirala. Dobro. Žiri, skoncentrišite se, molim vas, sad će Keba da priča. Izvoli, Keba. Da, da, ti... A, dobro, o Kini. Čuo. Malo ti je dikcija bila slaba. Pa... Da, da. Dikcija je dobra, nego ovako, možda nisi čuo. Šalim se, naravno. Dobro, Dragane! Velike... Dragane! Dragane! Ajde, Dragane. Šta si htio da kažeš? Što se mene tiče, verujte mi, mislio sam da ne dam ni jedan glas. Šta je presudilo? Šta ti je brekao? Andrijana, Zajdi, Zajdi, i te kako vrlo dobro znam pesmu, i kako pa i Ceca, i Snežana, i Viki, i ja, pametno. I Šaban, i Toše Proeski, i tako dalje. Ja znam da ti to možeš mnogo bolje. A znaš li kako je peva ali, Sarijevski? Sve znam. Ali meni si bila nestabilna, nisi mi bila ubedljiva, i nije mi se svidjelo kako si otpevala Zajdi, Zajdi. Ne baš toliko nije svidjelo, ali nije mi bilo za glas. Druga pesma od Brene, napravila si par trilera. Kupila sam je sa tim trilerima, bez obzira što je to bila pesma Robinja i tako dalje, i dao sam ti glas. E, ovako, Nikolina. A šta si rekao za Potrešnjsku, izvini? Molim vas, za tišinu. A drugu pesmu, Boliš i ne prolaziš, ti si je napala. To je konstantno preagresivno. I to mi je zasmetalo. Siguran sam da to možeš bolje. Zaslužila si, ali mora sam svoje da kažem što si prošla. Nikolina, želim ti sve najbolje. Pogrešno, ne, pogrešno si... Nemoj da ulaziš u komentare, molim te. Re, slobodno reći. Daću Miliju posebno, Maru, izvoli. Hajde, hajde. Ovako, ja mislim da... Pa ja sam se javila. A, izvini, on je mene prozvao. Ajde, Ceca, prva pa ću ja. Ne, hoću Maru da čujem se. Ovako, ja znam kako kandidatkinja broj 2 peva, znam šta nam je do sada pevala. I mislim da član žirija koji dođe, ako ništa drugo, treba da ode na YouTube da presluša, dobije spisak kako je neko pevao nekada. Jer ovako, uz dužno poštovanje Kebi ili bilo kome drugom, znaš, neko ima ovakav fail ili onakav, a do tada je pevao maestralno i onda se potpuno menja slika. Tako da u tom smislu, samo jedan savjet, da ono, date čoveku spisak pred svaku emisiju, baci malo pogled. Izvini, molite, ja slušam ovo sad što je pevala. Ne zanima me šta je pevala. Jasno mi je, nema problema. Može i tako. Onda i tako i u tom smislu, prvu pesmu si otpevala odlično. Tako. Savršeno. Možda nisi pevala ko Šaban Šaulić, ne znam jel treba tako. Možda nisi pevala. Možda mi nešto ne znate, čujete. Možda nisi pevala ko Toše Proeski. Ali ovo je jedna ženska verzija pesme Zajdi, Zajdi. Ti si pop pevačica, ko ne zna da zna. Znači, Andrijana Petruševska je pop pevačica. Odlično si pevala večeras. Meni ništa tu nije smetalo. Kandidatkinja broj 2 večeras. Toše Proeski je pop pevač, pa čujte kako je otpevao. Ona nije pop pevačica. Ona peva sve u svoje bazi. U svoje bazi jeste. Pa ne znaš, je pop pevačica, pa se usudila, izvini Maro, usudila se da peva to, da se to treba nagraditi što je hrabra. Pa ja sam to i rekla. Znači, to sam i rekla. Čućete snimak, napravila je par trilera u Zajdi, Zajdi, to ne može da bude taj trilera. Pa nisu trilera, ona je fantastična to pevala. Ljudi, Zajdi, Zajdi, peva sto pevača. Čekaj, peva sto pevača, molim vas, ovo je peva ovako. Ovo što ona pevala, ili prija ušima, ili ne prija, ali ja vidim kako je publika uživala. A prijalo je i te kako je prijalo. To je toliko lepo bilo, da je glupo uopšte reći, ej, to se ne peva tako. Ili neko da kaže slučajno, poslušaj Sarijevskog, dobro, Sarijevski je pevo. Meni ona pere prelepo pevala. Ne može da se poredi to tako i na takav način. Ne može. Šta sad ja mogu kažem, je znaš kako peva Verica to Zajdi, Zajdi? Da padneš u nesvest. Pa to nije to, to nije taj film, to nije ta pesma. Ellen super si bila, kandidatkinja broj 2 zbog druge pesme, praštaj, jedan, ja nisam mogla da glasam večera za dobro. Sve je bilo pogrešno. Svetlana, izvoli. E, pa sad ja neću ja pričam. Bosanac, izvoli.
Ajde, Svetlana, pusti brije. Složio bih se, gdje sam stao, druga kandidatkinja je bila dobra i jedina mala zamjerka, što nisi izdržavani ton malo, pa onda onaj glis, onu emociju nadole, ono, nego si zajdi. Da, to je greška u stvari, da. Mora da na nečemu glis. A kako nije imala vibrato to cijelo vrijeme? Čekaj, bre, Mili. Počiva glisando. Ako odmah sklizneš u glisando, ispade jedno želja, ali nedovršena. A drugu si savršeno i prva je odlična. Moderno, tako treba, omladinu treba podržavati, a ne pevati staromodno i svirati staromodno i tako dalje. Što se tiče Nikoline, Nikolina, znaš šta se meni dopalo kod tebe? Prva pjesma je bila, mislim da je Keba rekao, preagresivno i meni je to bilo malo onako, ali si tačno pjevala. Međutim, drugu pjesmu sam prihvatio obe ručke da vidimo malo kako Evropska unija čuje Brenu, kako treba da se pjeva u toj nekoj varijanti, tako da je meni se to dopalo. Dobro, Snežana, izvoli. Kandidatkinja broj 1, zbog druge pesme nisam glasala. Zaista je bila preagresivna. Sve je bilo napad neki, nije mi se dopalo. Izvini, molim te. Što se tiče tebe, devojko lepa, slatka, prelepa, vrlo mi je prijalo slušati te Zajdi, Zajdi, ali ako gledamo tehnički, ima o čemu da se priča. Ti si svakako jedna mlada devojka koja se usudila to da uradi i odlično si to uradila, ali poslušaj originale čisto da znaš šta je, šta i kako treba. Bosanac ti je prilično to objasnio, ja neću sad da ulazim u ta sitna crevca, ali si zato drugu pesmu fantastično odradila i čestitam ti. I blagodaram mnogo. Bravo. Svetlane, ajde šta pričaš. Ćeš kukneš. Pa neću. Ja kad sam htjela da pričam, ti si dao Mari prioritet, zato sam izgubila poentu. Htjela sam da kažem da je Keba nagluv. Šta si rekla? Pa što to odmah nisi rekla? Nisam mi dao glas. Htjela sam da kažem da je Keba nagluv, da nije dobro čuo, da je Petruševska, kad je pesma Zajdi, Zajdi, daću sebi slobodu. Mnogo nas je otpevalo tu pesmu, improvizovali, svako na svoj način i publika je to prihvatala. I nikada nije osuđivala niko ko je pevao Zajdi, Zajdi. Pa ko je osuđivao se? Ma sačekaj sekund. Ti. Ja sam ćutala dok ste svi vi pričali. A ti si imala temperaturu. Znači, svako je mogao da je peva kako god je želao. Ja sam kod tebe čula emociju, čula sam ogroman trud, čula sam da je to bilo milo za slušanje. Lepa boja. Ništa mi nije smetalo. Uživala sam u tom. Što se druge pesme tiče, Lepa Brena Robinja, isto, sve super. E sad, kod Nikoline, meni se dopala prva pesma. Možda. Ja i privatno volim tu stvar, to je od Sanje Vučić, to je nova pesma. I baš mi je drago što si je otpevala. Što se Brene tiče, pa i Brena tu pesmu peva napadački. Ja ti tu uopšte nisam našla manu, tako si peva napadački. Boli, ne prolazi, sve vreme napada pesmu. Tako da, devojke, vidite rezultat što se mene tiče. Srećno. Sreću, moram da odgovorim. Ja sam samo rekao, da je nestabilno otpevala. Ma nije nestabilno otpevala, nestabilno otpevala. I treba da prokomentariše to što ti je rekla da si gluva, ti kažeš što molim. Paze, imala temperaturu. Jesi došla po što? Šta znači nestabilno? Šta znači nestabilno? Šta? Tonski nestabilno, metrički nestabilno, kako nestabilno? Čujte snimak, pa će vam bez sve biti... Čekaj, moram jednu stvar da kažem. Prvo, Kebo, molim te, nemoj sa Svetlanom da se kačiš. Da se ne kačem, da. Iz jednog krucijalnog i najvažnijeg razloga. Ajde, koji je taj razlog? Jer onog trenutka, kad si s njom otpevao, usnu ljubi medna usta, tati je krenula karijera. Biće obratno, biće obratno. Ne, bi ja rekao. E, ja bih rekao da je bio obratno. Meni je Ceca već kad je... Pa Ceca kad je opevala to, Miki, to, ona bila već fenomenalna. Pa mi smo bili na turneji, Lepa Brena, Slatki Greg, sreli smo se negde, dalje u Makedoniji. Vidi, mi puna dvorana, ona puna dvorana, neverovatne stvari. A nije još, pazi, a nije još ni snimila s tobom. I onda kad ti je dala priliku da staneš pored nje i da opevaš tu pesmu, veruj mi, krenula ti je... Čekaj bre, Ceca, ko je kome dao priliku ili ja tebi?
ili ti meni za duet. Da, isključite Kebu, prema tome to je to. Lupa, čujem da šta će kaži Čovo. Pa dobro, broj Kebo. Pa nećemo o tome. Nemo potrebe. Kebo, da ti kažem nešto. Saša kad nešto priča ovde, mi svi klimamo glavom. Klima i glavom. Ma de klimam glavom? Samo klima i glavom. Mala digresija. Ne čuješ se, Kebo, ne vredi, možda pričaš koliko. Nemoj nikada klimaš glavom. Ma vi niste normalni. Izvoli, Čole. Brzo i koncizno. Zahvaljujem se žiriju na glasovima. Nikolina je bolesna ka pas. Ja sam ti užasno zahvalan što si bukvalno poginula na terenu, što se kaže. Imaš drugu pesmu koja je, čini mi se, jako dobra za baraž i pucamo iz svog oružja. Nemamo drugo nego vjerovati u to šta radimo, je li? Dobro. Petruševska, budi ponosna na ovaj krug. Ma da. Da čujem Milija koji je pričao svo ovo vreme. Izvoli. Nisi mi dao reč da progovorim. Ma kako, kako ti... Adi, kaži, izvoli, izvoli. Ja hoću da kažem da sam jako, jako ponosan na svog kandidata iz dva razloga. Jedan kandidat je... jedan razlog je to što Adrijana jednostavno ide takvom brzinom od prvog dana kad se pojavila u ovom takmičenju, govorim i ranijih sezona, do sada, to je neverovatan napredak koji ona ostvaruje. A drugi razlog je, ona je odabrala ove pesme. Kad sam se ja uplašio i rekao sam, nemoj, nisam siguran sad, ajde ostavimo za poslije i ova druga Robinja, teška pesma, Koska, možemo se slojiti. Ona je rekla, ja to mogu, radila i raznela. Tako da, stvarno mi je srce puno. Iako je meni Nikolina bila dobra, zaista, ali Petruševska. Je li Petruševska ili Petrušovska? Petrušovska. Petrušovska. Ne, kako se kaže, Petruševska ili Petrušovska? Petrušovska. A, Petrušovska, dobro. Petrušovska. Ana, dobro. Ana, divno izgledaš, moram da ti kažem. Hvala. Zaista lepo izgledaš. Ajde. Ne znam ko te sređuje. Nikolina će sveći nešto. Hvala lepo. Ali, pa Nikolina, rekao sam da mi se dopala. Nikolina, i sam rekao. Hvala, jeste. Ajde, može. Ovaj gluvi mentor tvoj, mislim, mora to malo da pročekam. Ja sve vidim i čujem, ne vidim. Tako, čuj. Devojke, izuzetno je prijalo sve što ste donele na ovu scenu i što smo videli i što smo čuli, naravno. Čestitke za Andrijanu. A Nikolina, Čajić jedan, skupi svu snagu koju imaš i da zabriljiraš u Varažu. Naši takmičari su se sigurno do sada navikli na ove aplauze, a ja im želim da posle nastupa budu još veći. Na sceni dočekujemo Enisa Todića, koji ima 30 godina i dolazi nam iz Novog Pazara. Njegov mentor je Ceca. I stiže nam i Lazar Živanović, koji ima 29 godina i dolazi iz Beograda. Njegov mentor je Marija. Što je veći aplauz, to je jasnije da ste osvojili srca naše publike i gledaoca ispred malih ekrana, tako da, momci, pokidajte. Kreće prvi Enis, osmeh na licu je tu, to si ti, Sinan Sakić, prva pesma. Momka iz Novog Pazara, pored mene je njegova supruga, dobrodošli. Hvala vam. A tu su i vaši prijatelji, tako? Da. Dobrodošli, drugari, pošaljite dobru energiju. Noćas da ti vratim sve, sve tvoje uvrede i moje poraze. I kako bih voleo da te vidim na kolenima kako plačeš, ali ne mogu protiv sebe, ima nešto da sve te jače. Zala glas. Pa ne čuje ona, ali kažu ti odade Viki fala. Namisli kosu. Dobro je, namisli lepo. Sad ću. Kako bih noća spakovao sve, oba života u stare kofere, da te ostavim
sam u tami da me moliš i da plačeš, ali ne mogu protiv sebe, ima nešto do svete jače. To si ti, nevero moja, ti što si mi život skratila. Čemu, Enise? Evo, momentak je zadovoljno, idemo dalje. Iz Novog Pazara dolazimo do Beograda. Lazar Živanović, u timu Marije Šerifović. Ovde su Lazarova mama i tetka. Dobrodošli. Bolje vas našli. Piloti, jel? Da. Zaboravljeni. To je prva pesma koju vam pripremio zajedno sa Marijom. Možda smo ja i ti divljiniči, možda nas je tuga zauvek vezala. Kažu nam da smo svi rođeni jednaki, jednaki pred Bogom i pod zvezdama. Sanjam, sanjam da si tu ko da leti na zlatnom čilimu. Sanjam, Bog nas prokleo, sve nam dao, a sreću nam je uzeo. Čujem, marširaju zastave, zvone koraci u ovoj noći. Nebo noćas ratuje, a ti me ne pitaj nikada o samoći. Zlatnom čilimu sanjam, Bog nas prokleo, sve nam dao, a sreću nam je uzeo. Da, malo izmenjena verzija. Hvala lepo, Lazare. Za sada tri glasa su podeljena. Ponovo Enis Todić. Opa! Dino Berlin. Bosnom Behar probeharao. Brža pesma. Mislim, malo drugačiji ritam. On svira virtualnu gitaru. Promenjen imidž, styling, kako god hoćete. Tu su naučene. Sve imamo na jednom mestu. Da vidimo kako i publika reaguje, i oni kod kuće. Kjeler vino natoči, da pijane oči ne gledaju više u nju. Od večera sam srca, zajedno nisu razvojeno put putuju. Postom Behar provekarao, mene je život razočarao. Postom Behar provekarao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja uzdišem. Malo car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Opa! Ovo moje ludo srce nikad nije znalo staže i da zatije. Poslom Behar provekarao,
više. Posto vehar provehrao, mene život razočarao. Svuda vehar na nju miriše, a ja uzdišem. Nema čemu, idemo dalje. Ponovo Beograd, Lazar Živanović. Pesma Srđana Jula. Koketa. E, koketa. Jeste bio hit 80. godina prošlog veka. Đuskalo se, da? Nije to tako davno bilo. Da, mislim. Da, što se kaže. Vreme je relativna stvar. Ti si divla mačka, ti si tigrica. Divla cica maca sa oštrim noktima. Oko tebe parfem, puder karmin lak. Dior Chanel kuros, ti si sveta smak. Izazivaš nešto, koketa si mrak. Namiguješ brzo, tebe želi svak. Kad te vidim takvu, meni stane tah. Spremna si za napad, ljubav je tvoj fah. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Eee, ajde! Veselo! To! Opa, nije slučajno ništa. Voleš kao mačka, gladna kao vuk. Imaš duge noge i fatalan zvuk. Ti si kao vulkan, požar zemljotres. Kad te gledam duže, obuzme me bez. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Idemo, 4, 2, 3, 5, 6, 6! Jako se videlo, bravo momci! A naš žiri takođe kaže da im se jako svidelo ovo. 6-6, momci! Znate šta to znači? Baraž, evo, možeš poći na poziciju bliže mentorki svojoj da se dogovorite šta ćete nam pevati u akapela baražu, jer je to ono što sledi. Dogovor je pao, sve su se lepo organizovali sa svojim mentorima, a sada ćemo čuti šta. Izvolite. Srećo Majaca Pejević. Enis Todić u baražu peva sa pozicije broj 1 i Lazar Živanović u baražu peva sa pozicije broj 2 i čućemo koji peva. Nisam te zbog lepote voleo, Željko Joksimović. Divno. Pa hajde da vidimo ko to prolazi direktno dalje. Srećo moja, gde si sad? Vreme leti kao san. Ponekad smo skupa mi, a trebaš mi svaki dan. Tvoje ruke osjećam svuda još po telu svom. Kao sa mnom nećeš ti nikad srećna biti s njim. Kad ostaneš jednom sama među četiri hladna zida, setit ćeš se mene tada, bit će kasno sve. Kad ostaneš jednom sama među četiri glavna zida, setit ćeš se mene tada, biće kasno sve, biće kasno sve. Nisam te zbog lepote voleo, godine ti kažu.
kažu, ja sam se u životu zakleo i s tobom stario, jer jedina si bila ti. Jedina ćeš ostati. Hvala. Hvala, momci. Dobro, ugaste tastere. Tako. Daću vam 30 sekundi razmišljanja. Jel možemo da glasamo? Može? Dobro. 3, 4, sad! I Baraž je presudio u korist Enisa Todića. 4 glasa za njega, 2 glasa za kandidata pod rednim brojem 2, Lazara Živanovića. Čestitke Ceci i Enisu. Spremajte se za naredni krug. Marija Fredi. A, Mr. Fredi. Lagano. Lagano. Laganit. Da. Dobro, da čujem šta kaže... Dajde od Milija da krene. Mili, izvoli. Pa ne znam, meni su oba nastupa bila fantastična. Enis je bio mnogo sigurniji, nekako iskusniji, vidi se. Ali ja, pošto sam znao da Enis mora da ide dalje, jer je pevački bolji, ja sam hteo da za ceo ovaj tvoj nastup i za sve što si uradio, kandidatu broj 2, da mu eto dam podršku. Šta si sad rekao, Mili? Rekao je da je kandidat da broj 1 je pevački bolji od kandidata broj 2. I zato je dao glas kandidatu broj 2. Boga mi ne, dao sam zato da bi za sve što je uradio kandidat broj 2, da mu dam podršku. A obojica izgledaju kao zgremija. Što je okej, okay, što je okej. Okay, tako je okay. Da, ja sam znao da Enis će jedno prođe. Čekaj, mislim, Jole, završio, molim te, obuzdaj malo, molim te. Obuzdaj se. Rekao sam Bosanac. Ajmo, ljudi. Izvolite. Meni su bila stvarno ujednačeni i Enise, sve si me poslušao što sam ti rekao, naročito u prvoj pjesmi, i tako se pjeva, na svoj način, sigurno, zdravo, sve što smo pričali ispunio si. Druga pjesma... A šta si s njim pričao, bre, nisi ga ni vidio. A šta tebe briga šta smo mi pričali? Ajde, čuti, imao bre. Imao mi pršu, imao mi jagljetine stelje. Ajde, bi njega Svetana spremala, čuti, bre. Znaš kako? Šta ti, šta si ti? Pa zato što gledalci... Otkad ti advokaturu položio, majke ti mile. Kad je Svetana u pitanju... Kako se šlihta je... ceci, pa to nije normalno. Ja, što je nisi branio prošle subote? Da. A šta je bilo? Šta je bilo? Gledaj, nisi branio prošle subote. Čekaj, Svetlo, Viki, samo sekund. Je li to bila neka izdaja u mojim redovima? Je, je to Viki. Viki je protiv tvoj kandidata rekla moje bolji ovaj pojma nema. Gledat ćeš ti emisiju pa ćeš videti sve. Selence, moguće to. A kad si tu, tako ti se Violeta. O čemu se to radi? Prvo moram da ti kažem. Viki, Violeta je celu emisiju prodavala, stvarno ona nema pojma ošte šta se dešavalo u toj emisiji. I ko je bio u emisiji? Ona ne zna ni ko je bio. Ona ne zna ni gde je došla, ni gde je zašla, ni gde je pošla. Bila sam veoma aktivna. Ni gde je ošla. Čekaj, da, ali na telefonu, Vikić. Ja prvo nemam razloga ni da izdam, a ni da branim Svetlanu. Svetlana je pripremila svoje kandidate, sve je lepo, dečko prošao sa 4-2. To znači da Marija nije, jel? Nije za 4-2. To znači da Marija nije. Nemoj, skoče, skače sam sebi u stomak. Ne, ja da sam glasao... Sa 5. Ne, ja da sam glasao, bilo bi 3-3. Postoje neke stvari. E, sad si ga sad. Ne, ne, ja sam mu kažem. Ali, poštujem, nema šta... To je to. Balans, izvoli, balans. Bosanac, ajde, kad ste vas dvoje to pričali i kad si objašnjao, znači, da. I šta kad si se probudio ujutru? I znači, ono sve što sam ti rekao, ispunio si, bilo je lijepo i rekao sam ti, slušaj onoga ko zna, a pripazi se ovi koji znaju bolje, eto. Što se ti, Popoviću, stvarno nema smisla. Nije rekao ništa sad, hajde. Idemo iz početka. Enise, drugi kandidat. Dobar si bio, napreduješ i ovdje je bilo na dlaku. Ja se nisam nadao da će ovi ovako glasati i ali što? Pa Kebo, ti uvijek kvariš sve, ali pa tu sam. Bravo, bravo za styling, za izražajnost. Prva pjesma bila super, jedino Baraž, ti si otpjevao 4 takta. Da. Kratko. Mogu si otpjevat nešto još.
Ti si sastavio... Prošle put ste mi zamerili što sam celu pesmu pevao. Ne, ne, pa čekaj, što njemu nisam zamerio. Otpjevo malo strofe, malo refreme. Kad uvod zamera. A ti si otpjevo sad... Ne, ja sam i rekao mentorima da od ovog kruga možete da pevate strofu i refren. Nisam rekao tako, rekao sam, svi ste čuli. Eto, ja jedino to, znaš, eto, čujem, a izvini što sam čuo, šta ću, takav sam, kakav sam. A može onda otpevat malo duže, pa ponovno da glasite? Moglo bi, i to bi bilo interesantno, našto zbog Marije koje se ne žuri. Da, da. Dobro, da čujem šta kaže Kebo. Naravno, šalio sam se da smo se čuli. Jeste završili, gospodine Stojković? Ne, naravno da sam se šalio da smo se čuli, ali ne bi bilo loše. Naravno da je završio Kebo. Ajmo, vreme. Tako da čujem. Poštujem sve što ste rekli. Hvala, Kebo. Komšija. Enise, prva pesma, super. Što se druga pesma tiče i kompletno mislim da je mentor premalo vremena proveo sa tobom. Pa kad je bila bolesna, bila u krevetu. A to je opravdano onda. Onda okej. Okay. Šta si rekao? A zašto misliš da je premalo vremena? Premalo si radila. Jedan lagani minus za mentora. Ali iskreno kažem, premalo vremena je proveo uz mentora. To sam rekao, ceco. A si ti vidovit? Kako ti to znaš? Pa ti shvat kako hoćeš, misli sam na pevanje. Čekaj, kako ti to znaš da je on malo vremena proveo sam? Osećam, zato što znam... Ma loše osjećaš, intuicija te slagala. Čekaj da te pohvalim. Pa kako malo vremena s mentorom upropasti me, si lud? A ne, ne, to te on pohvalio. Onda je još gore... Da, da, da. Kako ti za malo vremena možeš tako da napraviš? Onda je da, još... Da, kako nisi razumela Milija. Vidi kako Milija dobro prevodi. On je, on spava, usnu ljubi. Kako ide Kebo? Opevaj taj, samo refren, molim te. Usnu ljubi, medna usta, svetlana, željo pusta. Bravo, pa to Kebo čekamo, brate. Pazilo, Enise, ti si sinana... Tiho! Ko kvari me to? Enise, ti si super otpevao Sinana. Malo mi fali ono, znaš, a ti znaš, Sinana voliš i ja ga volim, naravno. I aplauz za Sinana. Legenda je to, večita. A čekaj, ja sam ne razumem ovu rečenicu. Niko ne razumem. A malo mi fali ono znaš. Šta je to? Malo energije, malo energije, malo energije. Tako kaži, Kebo. Ubedljivosti. Pa dobro, zna da je Enis Saptić. Safta, safta fali. Kao što je Lazar u pesmi Zaboravljeni poentirao. Tu su me... Znači, po meni, vi ste baš s pravom za baraž. E sad, baraž su penali, ja ne bih sad komentarisao to. Kako za baraž? Pa samo za baraž ide kandidat broj 2. Nadpevavanje. Nadpevavanje, kaže. Nadpevavanje, na to sam mislio. Keva krava. Nadpevavanje. Mislio sam da ste za nadpevavanje. Međutim, u nadpevavanju niste mi ni jedan ni drugi ostavili nekakav ubedljiv utisak, tako da... Si dao dvojicu. Dobro, Snežana, izvoli. To je to. Pa manje više je sve rečeno. Podjednako ste bili dobri obojica. U ovom baražnom pevanju, nadpevavanju, kako to reče Keba, nekako mi je bio uverljivi, ubedljivi i više mi se dopala i ta boja glasa, interpretacija kandidata broj 1, pa sam mu dala prednost. Ali također sam mogla i dvojici. Bravo. Oba kandidata prve pesme, svaka vam čast. I jednom i drugom. Obrazložit ću. Enis. Odlično si odradio prvu pesmu. Verovao sam ti kao nikad do sada u ovoj godini, u ovoj sezoni, kad su u pitanju balade. Momak broj 2. Marija, naravno, pre svega svaka čast za aranžman. Prvo, konačno su ljudi čuli da se ne peva Nemo noćas ratujem, nego Nebo noćas ratuje. Ja se izvinjavam što vas prekidam. Samo bih želeo da se zahvalim Milošu Markoviću, mom profesoru pevanja, koji pored Marije radi sa mnom od početka takmičenja. On je napravio ovu matricu. Bravo, Miloše! Bravo za matricu i mislim da je to put... Ja ne znam zašto Miloš ovde nema platu, majke mi moji. Realno da, realno da. Ali tako se stari hitovi iz tog nekakvog minjeja čuvaju. Zato što stavlja na TikTok neke stvari koje će još morati da plati. Aha, dobro je. Pa nisu dobri. Tu si mi bio briljant. Emotivan, za razliku od prošlog kruga, apsolutno si me kupio. E, onda sam vas čekao na drugoj pesmi gde sam mislio da će to da bude By the way. Dobro je, dobro. Produžili smo mnogo. Dobro, to je to. Molim te. Hoćeš da poentiraš samo jednu rečenicu, kaži završno. Da, hoću. Izvoli. Druge pesme, tu ste pokazali da ste mužjaci 100%. A do sad se nije videlo. Dobro. Mili.
Ja sam već pričao... O, izvinjam se. A ja? A Viki ne treba da priča. Viki, izvoli. A ja? Izvoli, Violeta. Ne, pa. Ne moraš, ti si pričala ove dve nedelje, nek priča tešno. Pa šta je, misli, vidi. Nemoj, molim. Mene ne zaboravim. Ja znam da ćeš ti svakako jedinici dati glas. To znam. Pa vidiš da sam dala. Pa znam. Ne moramo ni da gledamo. Mi ne moramo ni da gledamo. Narod ne mora ni da gleda emisije kad su u pitanju glasanje. Evo, ja ću da kažem šta će Viki da kaže, a ti ponovi. Data su mi bile super, ali malu prednost sam ipak dala kandidatu broj 1. E nije tačno. E nije tačno. Hoću da kažem, da, je Enis večeras bio nikad bolji. Veliko prednost. Znači, nikad bolji. Svaka čast, Enise. Ovo je jedno od tvojih najboljih pojavljivanja, stvarno tako mislim. Otpevao si fantastično, bio si fenomenalan, trudio si se i sve pohvale. E, kad radiš dobrim mentorom. Što se tiče kandidata broj 2. Nikad bolji do sad. Nikad bolji do sad. To ti misliš. Pa i ti. Sad razmišljaš da će. A je bio bolji? Je li bio bolji? I ja mislim tako kako kaže, šalim se, ne mislim. Bio si dobar, moj glas za trud. Kakav bre trud, jel ti imaš mozak? Imam. Zašto? Šta je paučin u tvojoj glavi? Pa šta ti je, bre, tebi? Kakav bre trud? Ti si, bre, poludela, počela si da vređaš ovaj narod ovde okolo. Moj bre, ne, isključivo tebe, samo tebe. A zašto ti ja inspirišem? Kako možeš da... Zašto te ja inspirišem za to? Evo ti glas za trud. Ja bi se ubila da mi neko da Glasić za Trudić. Pa za Trudić. Glasić je dobio za Trudić. Glasić za Trudić u Viki Miljković. Glasić za Trudić. Pa šta da kažem? Razbio si kako si pevao. A šta treba da kažem? Razvalio si kako si pevao. Ajde, Marija, molim te, budi objektivno. Ajde, molim te. Dobio je Glasić za Trudić. Ali stvarno, pravo je rekla, da. Dobar ti je Mudić, glasala sam za Trudić. A šta se ti petljaš? Samo mi reci, zašto se ti petljaš? Imao si Mudić. A šta se ti petljaš? Ja sam mentor, imam prava da se raspravim sa njima, ti si neutralan. Ja sam sudija, voditelj, organizator. Da čutiš. Zašto? Pojao si se živ, što je moj kandidat prošao direkt. Ne, ti bi presudio da Marija nozaš. Znam te, deda. Znam te. Da je bilo 3-3, išao bi Novčić. Evo, verujte mi. Zato što su meni oba kandidata stvarno bila fantastična. Znači, za Trudić dobio Novčić. Ja tvrdim. Tako je. Ja tvrdim da je to najbolje pojavljivanje i najbolje pojavljivanje. I kandidata broj 1, čiji je mentor Svetlana Ceca Ražnatović. Tako je. I kandidata broj 2, čiji je mentor Marijova mama. Eto. Čekaj da vidim da li će Marija sada mojoj kandidatkinji dati Glasić za Trudić. Pa ti bolje sad na struju da si se uvatila nego što si govorila. Živo me zanima. Ovo što je Svetlana sada lupila, da sam se ja pojao zbog mani, to nije tačno. Što si rekao? To je tačno, nego si uhvatila. Daj mi sledeći par, daj ti sledeći par. Čekaj, Maro. Da se prodaješ koji stan. Rekla si da sam se živ... Tako je, Maro. Sledeći par. Samo Svetlana i ja pričamo. To je, ti ćutiš, ja pričam. A evo, kaže, ajde. Ono što sam rekla, videla sam ti po faci, zbrčko si se od bola, zbrčko si se od tuge, od muke, zabolao te želudac u sekundu, evo i sad se držiš. E, tako. Nije tačno. Ja prvo hoću da kažem da je ovo Enisovo najbolje pojavljivanje. Slažem se. Da je stvarno bio, meni je ovaj duel bio egal. Prema tome, a ne bi, verujte mi, kao i kod onog prvog para, isto bi radio Novčić, jer stvarno ne znam kome bi dao prednost. Obojica su dobro pevali. Daj mi upali. Neka me upali. Još te nije prvi bio bolji od drugog, ili drugi bolji od prvog. Ajde, pusti nas, upali nas. Pa rekla sam, upali nas da mi... Pa moram, pa šta je? Upali nas. Šta? Upali nas da se mi odjavljamo. Ne čujte, ne čujte se ništa. Da. Ne možeš da prežeš. Uključi nas da kažeš. Ajde, hoćeš malo, evo ti ga. Da, idemo dalje. Hvala lepo. Čekaj, čekaj, Ana. Hoće gospođa... Pa ne može da se dođe do reči, ne znam šta mu je danas. Samo Ceci daj da priča. E, meni je bilo dve emisije, zaželala sam se, ne daš mi da govorim uopšte, stvarno. I nisi me se požela. Jao! Stvarno. Možda imaš virus i dalje, ne znam, ne sam ti. Dođi, dođi, šta je bilo? Htela sam da kažem, da bi bio red da njih dvojicu napokon razdvojimo. Najlepši su, najzgodniji su, super pevaju, da se više ne takmičite jedan pored drugog. Evo, dolazi ti pomoć. Evo ti pomoć sada. Kao i uvek moja kumica.
Jedan, da. Ajde, ajde, sljedeći parić. Sada glasiš za Trudića. Glasiš za Trudića. Glasiš za sljedeći parić koji treba da se spremi, da izađe na ovu scenu. Baraž je presudio u korist Enisa Todića koji ide polako u noć i da se sprema za sljedeći krug, a Lazara Živanovića, našeg Fredija, vidjet ćemo još jednom u Baražu. Napravit ćemo kratku pauzu i zahvaliti se prijateljima naše emisije. Prijatelj emisije je Vitaliso Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Wafer napolitanke i kafe kafica su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom i podignite vaš tonus. Jamaica, boost your spirits. Kriterijumi se podižu iz kruga u krug, poverenje žirija i mentora se mora opravdati, a da li se i njima smeši sedmi krug, vidjet ćemo uskoro. Veliki aplauz za Dijanu Krnetu, koja ima 25 godina i dolazi nam iz Nove Pazove. Njen mentor je Viki. Također sa nama je i Irma Kasić, ima 24 godine, dolazi iz Tuzla, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Bosanac. Devojke, neću vas zadržavati, imate svoj cilj i zgrabite ga. Dijana kreće prva. Ona je iz Nove Pazove, ima 25 godina, ima tatu. Koji je onako cool, opušten. Kao i uvek. Kao i uvek. I peva Gde si dušo, gde si rano. Allegro band. I u timu je, kao što reče Ana, kod Viki Miljković. Preko Braga, kad je pošao sam vodu bacila. Ali sam znala da kada jednom ode da se ne vraća. Srce mi sa sobom odneo, ale kunem sreća mi bio. Gde si dušo, gde si rano, da li bi pogled skrio, da li bi plakao kad ti kažu kako stalo. Sklapam oči s tugom i budim se s njom. Gde si dušo, gde si rano, da li bi pogled skrio, da li bi plakao kad ti kažu kako stalno. Sklapam oči s tugom i budim se s njom. Šta radi Dijana? Peva. Ja, tata? Svira. Tata svira i sluša, jel? Da. Sad došlo vreme da tata sluša čerku. Tako je. Šta da radimo? Gde si dušo, gde si rano, da li bi pogled skrio, da li bi plakao, kad ti kažu kako stalno. Sklapam oči s tugom i budim se s njom. Gde si dušo, gde si rano, da li bi pogled skrio, da li bi plakao kad ti kažu kako stalno. Sklapam oči s tugom i budim se s njom. Hvala Dijana. Iz Nove Pazove odlazimo za Tuzlu. E, odatle nam dolazi Irma Hasić, koja je u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca.
ovdje u Irmine prati su momak, tako, i drugar, kolega. Da sam ja netko, Indeksi, prva pesma, nešto baš iz prošlosti davne. Da sam ja netko, pozvala bi sve dječake, dala bih im igračke i pustila im da se cijeli dan igraju i jure. Radili bi divne stvari, prekratki bi bili dani, voljeli bi svoji škole džaci. Da sam ja netko, svim mankama bi izbrisala bore, učinila da očevi ih vole, da ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Hvala. Irma završila svoju prvu pesmu. Dijana Krdeta ponovo. Bez Mane Bekute. S tobom bar znam gde je dno. Malo drugačiji ritam. Dogovorila ovo Dijana sa Viki. Pretpostavljam da su imale neke dogovore. On je tu, da mi na svetu sve da. A ti si tu, i svako budiš me zna. Tu, tu da mi zavide svi, ti što kažu da nisi za mene ti. A meni lepše je s tobom da propadam nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živim sa tim. I draža mi je s tobom jedna noć nego što kažu da nisi za mene ti. A meni lepše je s tobom da propadam nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živim sa tim. I draža mi je s tobom jedna noć nego s tim godine sto. S tim ne znam stvarno gde bi mi bio kraj, s tobom bar znam gde je dno. Hvala Dijana, čuli smo njenu drugu bržu pesmu, ponovo Irma Hasić. Idemo malo do Dalmacije, magazin. Ja kažem ne tiče me se, samo da bih najavio pesmu. Ona ne misli uopšte tako. To je naziv ove pesme koje donosi devojka iz Tuzle. Za sada nema glasova ni za jednu ni za drugu. Možda sam foto finish odluči. Evo, ovaj grad, ovaj grad, ovaj grad male za mene. I mislim evo, i najbolje da, najbolje da, najbolje da odem od tebe. Ja
Zaboravila sam sve. Ja gradila sam hram i molila za nas, jučer i danas. Evo ti sad, neka te boli, evo ti sad, dođi moli. Ne tiče me se, ne tiče me se. Neću da za mene umreš, neću da me razumiješ. Ja živim za to, ja živim za to. Da se sjetiš svaki dan što si mi učinio. Ne tiče me se, ne tiče me se. Neću da za mene umreš, neću da me razumiješ. Ja živim za to, ja živim za to. Da se sjetiš svaki dan što si mi učinio. Da vidimo 2-2, 3-3, 3-3, 4-4, 5-4. Žiri je rekao ovako i ja ću vas zamoliti za aplauz podrške za ove dvije devojke. Bravo, okay. 5 glasova za kandidatkinju pod rednim brojem 2, brojem 2, 4 glasa za kandidatkinju pod rednim brojem 1. Znači, obe nam idu u baraž. Ekipa u baražu se proširuje polako. Uključite Viki, molim vas, uključite Viki. Uključite me. 100 puta mi je rekla, uključi me, uključi me. A glasić za Trudić? Ko je Trudić? Marija. A nije bilo Modićeno. Ne gledaj me ispod oka. A glasić za Trudić? Eto ti sad Trudić. Ja mogu da komentarišem ili... Možeš. Progovori. Ovako, jedino što je valjalo u ovom duelu je druga pesma kandidatkinje broj 2. Tako je. Zato što je dobila moj glas. Kandidatkinja broj 1 je pevala neuhranjeno. Pa kad je neuhranjeno, neuhranjeno, bez imalo snage, da ne govorim da smatram da prva pesma nije za tebe. Ovi ukrasi tebi ne izlaze, dakle, taj pravi narodnjački ukras. Ti ili nemaš ili večeras nisi otpevala, neću da ulazim sada u to o čemu se tu radi. Kandidatkinja broj 1, malo te, 2, prva pesma, bunila te ova matrica. Te pojačaj matricu, nađi neke levele da ti bude prijatno. Vidim da su se tamo borili i tonci, da to bude onako tebi što lakše, da ne kažem što ugodnije. Pa kad nema bolja. Da, znam, okej. Okay. Onda se promeni pesma. Da, mutna pa je, mutna može, je, nije pevaču lako. Pa ne može, idemo napred. Znaš, ali si drugu pesmu pevala dosta tačno. I to je tih 2 minuta od celokupnih 8 je jedino tačno u ovom duelu. Bravo, Maru, tako je. To je to. Pa, evo ovako. Pa Popović se bavi i prodajom stanova, a u matricama ne razmišlja. Pa to je unosnije. Meni je kod kandidatkinje broj 1 prva pesma bila bolja nego druga. Kod kandidatkinje broj 2 druga pesma mi je bila bolja nego prva. Tako je, kum. Ali u svakom slučaju gledamo večeras nešto lepo. Dve prelepe, prezgodne devojke, talentovane, koje su se trudile da ostave utisak na nas i na publiku. Evo, ja sam vas podržala i srećno obemo u baražu. Dobro. Hvala. Snežana? Kandidatkinja broj 1, bez snage, bez života, bez energije, pogotovo pesma... Kebo, ajmo. Što? Da pozdravimo Anu, ha? O, kako treba da ne. Vremena i vremena da zaboravim te ja svaki dan naše ljubavi dva su dana sećanja. Da nastavimo. Bez energije, bez snage, nešto se glas? Desilo. Evo zašto, da ne bi bilo mnogo malo glasova. Ma kakve to veze ima? Pa ima veze. Nisu baš za po 2, po 3 glasa. Ajde, ne mogu da budem toliki idiot. Što se tiče kandidatkinje broj 2, složila bi se s Marijom. Samo je za druga pesma bila kako treba ovo. Ona prva opet, s matricom si se borila, ali muški. Ma užasna matrica, užasna. Zbacite tu matricu iz upotrebe, nemojte njima činiti. Ja ne znam da je Bosanac uopšte dozvolio sa takvom matricom da se... Matrica je odlična. Ma znam, ali nije... Odlična, nego je samo bit od te pesme užasno komplikovan.
užasno komplikovan bit i evo, ako mogu da samo kažem, ja sam zbog toga glasao za kandidata broj 2. Zato što ta matrica je toliko komplikovana, nema tačno, nema prvu, ne zna gde je prvu, taj to u nekom rolu svira taj snar, tako da meni je to bilo tvoje snalažljivost za glas. A kandidatu broj 1 sam dao glas da ne bi slušao Glasić od Vikić koji je Smorić i probi i Mozgić. Tako da, da mi tebi Smorić, lakše samo da ti ovako. Dođem tamo. Dobro, Đole. Dobićeš ti od Smorića, znači po toj Čeliću, po tom Čeliću. Ovaj. Čeliću, joj Vikić, čuti. Tiho. Šta je ti, samo se, znači ja je inspirišem, mislim da me sanja noću. Celih već 8 godina. Sanja ćeš me još 8. Ko Bog da. Tako kandidatkinje 1 i 2, obe kompletno mlake. U ovom krugu obe ste mi bile mlake. Kada bih morao da dam prednost, dao bih prednost tebi zbog druge pesme. Ko je tebi? Kandidatkinje broj 2, tako kaže. Zbog druge pesme. I mislim, čak mislim, Boske, ispravi me možda, ja nisam kompozitor, jel da? Mislim da bi možda još to bilo žešće i udarnije da je za pola tona druga pesma više. Ali, ono kao, meni se tako čini, ali u principu bile ste mi mlake. Dobro. I sada čujemo doktorsku dizertaciju našeg Dragana Kojića, zvanog Keba. Koji je presudio. Presudio. Pa znam za Milija da malo slabije čuje, ali Seco, kako ti, da ipak malo kako ja čuješ. Slabije čujem? Kako si došao do toga? Pa čekaj, Ceca, isto pritisnuli oba glas. Pa ja čujem, bre, vas pa i ti si pritisnuo. A ne, ti nisi dao nikome glas. Dobro. Poslijemo na pauze o tome. Kako me Ceca gleda. Nemaš više Esi temperaturu, to vidim. Budi nas. Da vam kažem. Tiho. Ja kao vaš kolega, naravno da vam želim sve najlepše u životu i meni je žao što nisam dao jedan glas. Ali, Dijana, ja tebi moram reći nešto. Ono što sam u prošloj emisiji rekao, ti pevaš, ide kamera oko tebe i ti umjesto gledaš, ti ideš ovako za kameru i juriš je. Bravo, ti pevaš, kome pevaš, kameri ili šta? Tako pa šta, neka radi to. I, ba šta ton, ne radi? To je njena sloboda. To je dekoncentracija. To je njena sloboda. Da li bi ja u tonu pa to da radi, da može da se snađe. Razumeš? Znači, ti vežbaš, vratno i pred ogledalom mi se vežbala, ali ovo je scena, zaboravi kamere. Zaboravi na sve, misli. Ona jure tebe. Zašto? Ako može Bon Jovi da gleda u kameru, što ne bi mogla ona? Daj bre, porediš i Bon Jovi, bre, šta ti je jebak? Pa što bre da ne gleda, neka gleda gde hoće. Ja se isto slažem, ja se isto slažem. Mislim, to je... Dobro, ja se slažem. Odlačio je pažnju, Sale, to Keba kaže. A nije dobro, ali vidi. Odlačio je pažnju, ja je samo sad... Jovi već godinama priča, nemojte da gledate u kameru kad ide stedikem oko pevača. Ali, neki režiseri insistiraju da se prati ta kamera, tako a neko je. Kaže opet pevaj i zaboravi. Prema tome to nije greška, to je stvar kako se pevač osjeća na sceni. To je samo pravo. Požuri zato što te... Evo, samo da kažem za Irmu. Irma, ništa te nisam razumeo u prvoj strofi. Ver, možda je matica bila prejaka. Dikcija nula. Tek od pola pesme nešto sam uspeo da razumem. Nemojte mi zameriti. Lepe ste, sigurno imate talenta i sigurno možete bolje. Oprostite što vam nisam dao jedan. Nema oprostite. A što da ti ne zamere? Pa dobro, meni je žao. Jel ti znaš da u ovom šovu kad pogrešno glasaš da ti se odbije od plate? Ti si u minusu. Ti si u minusu. I od penzije. Ovdje ima penzionera. Ti radiš u minusu, brate. Dobro, isključite žiri da čujemo Sance. Što nas isključuje? Zato što ti, Mili, stalno kad neko priča, ja čujem tvoju frekvenciju. E pa ovako, drage kolege, draga publiko, Popoviću, uvaženi, dragi Popoviću. To se kaže uvaženi. Uvaženi, bez, ajde, poštovani moramo pridodati, jer prosto korektno je tako reći. Znači, ja sam insistirao na ovoj matrici, baš zbog tog snara, koji je, matrica je vrlo kompleksna, pjesma je još kompleksnija, malo je ko izvodio, Popović je na pola strofe već snebivo, gdje je gore, šta je ovo, nije on ni čuo to. Međutim, složio bi se sa svim komentarima, sem Kebe. Znaš šta, Kebo, ja znam da si ti zabavnjak u duši, nisu ovo Rolling Stones i do duše, ali izražajnost u tekstu nije isto što i dikcija.
Dikcija je nešto drugo. Prema tome, ja mada je tebi možda frekventno malo i uho i jedno i drugo pomereno od loših ozvučenja na tezgama i ti ne čuješ i ne možeš da razaznaš šta se peva kad je nešto tiho, nego je potrebno samo forte. Prema samo tome, harmonikaš. Ja ne bih se složio sa, ti si samo sa vama, nisi sa vama pevač. Gospodine Kebo. Prema tome, ja uvažavam vam vaš zabavnjački senzibilitet koji imate, ali ni slučajno za prvu pjesmu koju je fantastično Irma otpjevala, izborila se sa lošom matricom, upućeno, uvaženom i poštovanom kolegi. Ja nisam prepoznao pesmu. Popoviću. Možete se isključite, Bosanca. Ne. Ja nisam prepoznao pesmu. Gotovo. Ako me isključite, ja nisam završio. Pa šta? Ja nisam. Pa, ja nisam. To, ali toliko napadaš Kebu da stvarno nema smisla. Ne, ja nisam završio. Tako je, jel me napada publika? Ako me još jedno... Ajde, jel me napada? Upavim. Pa čuj glas naroda. Oni su preplaćeni. Ja se slažem. Šta? Oni su preplaćeni. Šta? Robert Prosinečki. Ja se slažem, gospodine Kebo, sa to bombom. Ja sam rekao. A što se tiče harmonike... Odakle je ovo stiglo, majko? Da ti ga... Ovo je... Marče ću ti postati... Ovo je malog mozga. Ja kažem, ja ne znam, ja sad... Šta mi ubediš, pa nisam... Još jednu stvar, sad moramo reći, ja vaš opus ne poznajem dovoljno i nisam imao kada se bavim vama. Slušaj glas naroda. Ja sam imao neki poziva i tako nismo uspeli napraviti saradnju, ali ja bi vas... Ti si rekao, ja dođem sad kod njega, rekao, Bosanac, čujem te, komšija, čujem te u ovoj pesmi da radiš dvojka dobra bila. A on kaže, ovako, hoćeš kafru, hoćeš, znaš tak, evo, sve ili ništa, šta? Ili ceo album, ili ništa, rekao Bosanac. Doći će vreme kad ćeš gledati tu jednu pesmu da uradiš. I tako je bilo. Tako je bilo i sa Zlajom i Bosanac. I jesam ju uradio. A nisi. To i ne pada mi na pamet. Prema tome, mislim, Kebo, da si sa svojim zabavljačkim senzibilitetom ovog puta umanuo. Ne, Šalic, ja mislim da si ti odličan umetnik, umetaš. I naravno, ja isto. Molim da isključite sve. Saša! Samo Svetlanu mi pusti, Svetlanu da čujem što će kaže. Ja jedno čekam da se vrati Bekuta, ali da on nikad ne ode. Violeta, izvoli, isključite sad sve sem Violeta. Nisam završio. Završio si ti. Šta da kažem posle ovakvog performansa Dragana Stojkovića i Dragana Kojića. Tako da idemo dalje. Žao mi je što nisam dopila taj glasić za Trudić od Marije Šerifović, ali eto, bit će ga drugi put. Devojke, možete da idete. Hvala puno, obe idete u Baraž. Eto. Obe idete u Baraž, morate da grizete u Baražu. Čula ste sve kako se krug sužava. Žiri traži dlaku u jajetu. Puno sreće vam želim. Kakav šov smo imali malo pre, a nećete verovati, sada Keba i Bosanac sede jedan pored drugog i spremni su da saslušaju svoje takmičare. Ja sam sigurna da će imati kratke komentare i ovog puta, a na sceni ćemo dočekati Stefana Tomića koji nam dolazi iz Kraljeva, ima 30 godina, njegov mentor je Keba. I Samet Dželo, 25 godina, dolazi iz Zenice, Bosne i Hercegovina, njegov mentor je Bosanac. Ja jedva čekam da čujem naše takmičare, ali boga mi dvoboj između našeg žirija. Pa da počnemo. Ajmo, Stefane. Pjesma moja, Zdravko Čolić. Ovde su dve sestre i sestrić. Sad da su tetke od kuće. Pjesma moja, zakipi se cvjetom. Pjesma moja, zamiriši svijetom. Još sva srca ohladnjena nisu, poznaće te pjesmom po mirisu.
Poznaćete da si čedomilja, da ti ljubav majka i dadilja, da si rada pjeva ti od slasti. Razumjet će što ne umješ kasti. Što se silno ljube. Poznat ćete da si čedomilja, da ti ljubav majka i dadilja. Za Zenicu. Četiri glasa posle prve pesme ima Stefan Tomić. Samed, Samed Dželo. Tebi se dive Željko Joksimović, prva pesma. Tako je. Samedov drugar je ovde. Kao inače, uvijek i tu. I kao i uvek, ne razvajate se i u dobru i u zlu. Naravno. I u prvom i u drugom. To su pravi prijatelji. Bravo, i u šestom krugu i zaovek. I tako. Još se budim umoran, još mi uvek kradeš mir. Krijem trag od duhova i na duši vreo žig. Ako je ljubav laži, ja sam uvek lagao, a najviše, a najviše sam tebe slagao. Tebi se dive, a niko ne zna šta sam prošao. A mene krive, da nikad ti se nisam našao. Se dive, a niko ne zna šta sam prošao, a mene krive, da nikad ti se nisam našao. Tebi se dive, a niko ne zna šta sam prošao. Dva glasa, hvala. Dva glasa za sada za Sameda. A idemo ponovo, Stefan Tomić. Svijet u kome živim, jel? Da. Indeksi. Druga pesma, on to dogovarao sa Anom, dogovorio s Kebom. Čujem, svijet je oko nas, slika ista svaki dan.
tu na uglu doma stoji starac sam. Niko njega ne gleda, svi žure nego sad. Takav sad je život, život naš. Jedan čovjek i jedna žena na peronu sreće stoje još. Čekaju voz što doći neće, pa da krenu putem sreće te. Oh yeah. Živim život svoj, to je sve što sada imam ja. Bravo, bravo, to! Dobro, pa ima 5 glasova. Ima li možda šanse da bude i šesti? Naravno da ima. Sač. Život taj što pripada tebi, to je sve što imaš na svetu to. Oh yeah. Život taj što pripada tebi, to je sve što imaš na svetu to. Oh yeah. Živim život svoj, to je sve što sada imam. Zahtevna, teška pesma, hvala lepo, doviđenje, prijatno. Same Đelo peva pesmu koju izvodi inače Dragi Domić. Odeš ti mnogo, mnogo mi je. Mnogo mi probijaš, mnogo mi probijaš. Tražim neku kao ti. Druga pesma Samedova u saradnji sa... Draganom Stojkovićem. Draganom Stojkovićem, poznatijim kao Dragan. Takozvanim. Da. Na uglu ljubi se par, baš kao nekada mi, al to je prošla stvar. Sad kunem onaj dan, kad sam te ranio ja. Malo sam lusam bio, što sam te ostavio. Tvoje suze su me stigle, tvoje kletve mi pod kožo. Meni dobro nije, otkad nisam s tobom. Evo godinu je dana, a ja po kafanama. Tražiš nekoga od ti najdraža. Evo godinu je dana, a ja po kafanama. Tražiš nekoga od ti najdraža. Znaš da sviraš saksofon? Ko, ja? Pa ako tebe gledam ti. Pa znaš ti svira saksofon. Pa da zajedno sviramo saksofon. Ne mogu, ipak si ti mlađi, ne možeš toliko dugo da sviraš. Tvoje suze su me stigle, tvoje kletve mi pod kožo. Meni dobro nije, otkad nisam s tobom. Evo godinu je dana, a ja po kafanama. Tražim leku kao ti, najdraža. Evo godinu je dana, a ja po kafanama. Tražim leku kao ti, najdraža. Stefan protiv Sameda, Dragan protiv Dragana. Da vidimo... Evo je, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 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
dođi, Stefane. Veliki aplauz za Stefana Tomića i Same Dežela koji su dobili maksimalan broj poena u ovom krugu. 6-6. Konsultujte se sa svojim mentorima, sa Draganom i Draganom i spremite se za Baraš. Posle konsultacije sa svojim Draganom, Stefan Tomić nam peva koju pesmu? Pevaću pesmu od Kemala Montena, Nije htjela. Divno, divno. Evo publika kaže jao, tako da izvoli na svoju poziciju. Hvala. Šta kaže vaš Dragan? Ja sam odlučio sa mentorom da pjevamo pjesmu od Adila, Veruj u nas. Evo, verujem u vas i puno sreće, momci. Pro!
prošla je kroz moje pjesme strasno i u svakoj ostavila trag. Shvatio sam, ali je bilo kasno, da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja, mladost i sve. Ostao sam sam, ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće, nikad više. Nije htjela, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala, srce svoje nije htjela. Hvala, hvala, divni ste. Zaboravljaš me dan po dan, sve u meni pita gde si ti. Na mome telu zadnji trag, sa tvog je tela ne vidim, ne osjećam. Ima te u meni previše, koren moj si ostala, ali ne cvetaš više sve. Što nemam, to si ti. Veruj u nas, nikad te duša ova nije izdala. I kad sve porušim, kad zaplačeš na glas, a znaj da ovo srce ti zauvek pripada. Veruj u nas, nikad te duša ova nije izdala. I kad sve porušim, kad zaplačeš na glas, a znaj da ovo srce ti zauvek pripada. Ovo srce ti zauvek pripada. Hvala lijepo. Kako smo uživali u ova dva nastupa, publika je pevala sveg srca. Dobro, isključite tastere i idemo da glasamo. 3, 4, sad. Marva. Direktno u sedmi krug takmičenja ide Samet Dželom, koji nam je došao iz Zenice, Bosni i Hercegovina. Njegov Dragan je više nego ponosan. Dragan Stojković Bosanac. Čestitke sve. Dečko, Stefane, čestitam u svakom... Družimo se u baražu, publika će te sigurno... Čestitam u svakom slučaju, ali nije pravedno, ljudi. Kolege, sram vas bilo. Sram da vas bude. Pa čekaj, Kevin. Ajde, Dečko. Pa dobro, nijedan nije zaslužen da te valim da Kebo, prođe to. Kebo, nisi dobio glas, molim te. A, dobro, ajde, izvinjavam se. Ne, ne, dobio je glas, ajde, Kebo. Pa čekaj, Bosanac. Čekaj, da vam kažem. Stefane, žao mi što me nisi poslušao, sam si hteo, nije htjela. Ja da imam tvoj glas, ja bih bio od dva Čolića bolji. Tebi, sine, i tako dalje, ali razumem tvoju tremu i tako dalje. Niste briljirali po mom unatpevanju ni jedan. Ne bih vas pustio ni jednog. Ali... To je tvoj... Bez natpevavanja... To ne možda. Prvo da kažemo gledalcima, oni pevaju bez odabranog unapred tonaliteta. Bravo, jako popoli. Je teško, mislim, to je sad stvar tako snalaženja. Tako dalje je. Neko krenuo. Mnogo su, mnogo su nezgodne pesme. Talenta. I kad bi im dali onaj početni... Molim te, samo to da kažem. Akord, oni bi daleko to bolje pevali. Ali zato su mi to i ovako stavili da vidimo kako će se snaći u tom nekom... Dragane, Dragane, Dragane. Lako je Snežani i meni i Ceci da krenemo.
Ali ja njima uvek kažem, što nije pogrešno, reci ako je pogrešno. Ljudi, momci, devojke, kad pevate, probaj da nađeš, pa neće ti niko i Đoković baci lopu pa servira ponovo. Nije htjela. Traži tonitet, kreni, niko ti neće uzeti za zlo. E vidiš, Kebo, kad se nađe mentor kao ja, ne bi osebio. Ne, ne daj Bože nikom, ja ti zapalo. Ja sam mom kandidatu stavio jednu malu ovako spravicu. Spravicu gdje on ovako puhne i nađe tonalitet i kreni. Pa što nije trubač? Pa nije, ti to ne znaš taj. To se zove štimer. To se zove štimer i on ovako ti, to mi je intonacija i on je to uradio dok se ti bakčo tamo. Jeste, da, da, našo ga je baš... I ti si omanuo. Da. A drugo, da nisu bili isti, nisu. Moje bolji daleko, to se vidi. A, tamo pošto, mislim... A ne bi ja njih kudio, ja bi kudio tebe kao mentora. Vidi šta je mentor, pogledaj me. Pa vidim, ne ličiš na mentorca da isključi mentore. Ja sam pozdravio doviđenja, laku noć. Ali ja sam bio na dva. Nema, ne čuješ se. Pa možda pričaš sa šta hoćeš kad ne čuješ se. Hoću u jednoj rečenici samo da kažete. Đole, izvoli. U jednoj rečenici. Glasao sam za kandidata broj 2 zbog toga što je kandidat broj 1 u pesmi koju je odabrao akapela sve vreme pevao iz drugog toga. A, dobro, znači akapela je kod tebe. Maro? Teško mi je u jednoj rečenici, ali regularni tok vam je bio dobar. Dobar, dobro ste pevali. Kandidat broj 1, onako energetski si se vratio. Međutim, šta je akapela pokazala? Pokazala je šta Stefan ne ume i šta ne zna. Dok je kod kandidata broj 2 pokazao je da je spreman, ekstremno muzikalan i najvažnije od svega, da se iz žanra u žanr svičuje ovako. Da. Pa dobro, ne možemo da kažemo za Stefana da nije muzikalan. Pa da, nisam to rekla. Nisam to rekla. Da, dobro, Svetlana? Pa ja sam to upravo htela da kažem, Marija se verovatno pogrešno izrazila. Obojica pretalentovana kandidata, uživali smo dok smo i slušali u samom takmičenju u obe pesme, zato su tu bili glasovi, bili ste izjednačeni. Sad u ovoj akapeli Stefan nije bio toliko siguran. Ja sam dala prednost kandidatu broj 2 zato što mi je pokidao u refrenu, u akapeli, tu nema greške. To ne znači, Stefane, da nisi za apsolutni aplauz. Ti si dve pesme pokidao isto kao i on. Bravo za obojicu. Bravo za indekse. Mili? Znaš šta, ja bih se složio sa Kebom, koji je rekao i onda počnete pevati. Dobro, Viki. Tiho. Meni je takođe Stefan u akapela pevanju otkrio neke mane koje nisam znala da ima. I to je presudilo. Dok, što se tiče Sameda, nisam znala da pevaš dobro narodnjake. Drž se ti ovoga. Nemoj više da ideš u pop. Pa, ja ne mogu da verujem šta pričaju, ali dobro, svako ima svoje. Što se tiče akapelo pevanja, ja vam ne bih dala ni jednom glasa. U onom takmičarskom delu ubedljivo je, po mom mišljenju, bio bolji kandidat broj 1. Zašto? Zato što si... Hvala. Zato što je kandidat broj 2 ubedljivo bolje otpevao drugu pesmu od prve. Znači, to su za mene razlike koje treba nagraditi, a pomalo je radila i Lokal Patriot. Bravo, Kraljevo. Kebo. Mnogo vam hvala. Ja sam jedno siguran. Dobro, ti si pričao, sad sam se setio. Dobro. Stefan će biti u finalu, to sam siguran. Čestitke kandidatu Samedu Dželu koji se direktno plasirao u 7. krug takmičenja. Stefane, donesi nam ovu muzičku lepotu i u baražu i želimo ti puno sreće. A mi polako, polako privodimo kraju, čekamo još devojke. Kao šlag na tortu ove emisije dolaze nam dve devojke, tako da ne štedite dlanove za njih. Stižu nam Milica Stjepić-Ivić, ima 29 godina i dolazi iz Prijedora, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Ceca, a sa nama je jedna mlada dama, Milica Živković, koja ima 19 godina i dolazi nam iz Bratunca, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Keba. Želim vam puno sreće, devojke. Prvo kreće Milica iz Prijedora. Zora je svanula, ne da ukraden.
pored mene Miličin suprug, dobrodošli, i kuma. Da vidimo kako je to gospođa Stjepićević pripremila. Njena mentorka Ceca, jel? Da. Da. E, da vidimo, ovo je... Nije se dugo čula ova pesma. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Sanjam te, sanjam te, sve me još, sve me još, sve me sjeća na tebe. Samo pjesma moja čuje se, a nema te. Pesma koja je izazvala da Geba i Cece igraju. Tiskavac. Zora je, nema te, samo me, tuga miluje. Zora je, svanula, suza je, iz oka kanula. Milice iz Prijedora, sa druga Milica, ali iz Bratunca. I idemo, dakle, po Bosni i Hercegovini, slušajući Milice. Da. E, ovde je od druge Milice mama, tata. Tako je. I drugarica. Kako je drugarice? Dobro. Ja znam, i vi znate, mi znamo, da ona želi da prođe i da se oslobodi treme koje je imala. Zorica Brunstik, prva pesma. Ja znam da je ljubav tvoja kosa plava, ja znam da je ljubav srce mirno kad spava, ali ne znam zašto svaka ljubav ima kraj i što sunce zbog te tuge ne izgubi sjaj, ali ne znam zašto svaka ljubav ima kraj i što sunce zbog te tuge. Šta kažeš, tata? Dobra. Dobra. Prošli put je bila nešto, se sva ono šmurila nešto, ne vidim. Jeste. A gde su sinovi? Kući. Kući, jel? Škola, škola. Škola, jel? Ja znam da je ljubav tebi bez sve kad više. Ja znam da je ljubav kad kraj tebe diše. Milica. Ne, odustajemo mi od Milica. Gde, ko, gde, jedna, tu i druga, pa ponovo prva. To! To! Tako je. A to ne znači teritorijalna odbrana, nego to mi radi. Milion puta odeš pa se vratiš u moj dan. Izdaju me duh i tijelo kad te ugledam. A ti ne bi, a ti ne bi, ne bi bio to. Da ne ljubiš me. Sreća mi je prezime, ako želiš uzmi moje i odvedi me. Zvane, zvane, osvane mi jutro na srcu i ja osvanem u tvom polju tu. To, to mi radi nesrećo, to mi radi to,
kaže to? Apsolutno ne. A, da. Šta kaže muž? Sve najbolje. A ti ne bi, a ti ne bi, ne bi bio to. Milica ponovo, ajde ti pa dođite ponovo. To, a sad i Milica druga kaže to. Isto to. Adi nije to, nego to, Miki. Jel ima to, mi, jel? Sto, to. Sto, to, Miki. Cecina pesma, a Bekutina takvičarka. A tu keba. Onoga dana kad smo se sreli, beše nam jasno, ljubav smo hteli. I nikog nije smo videli mi. Pri kraju smo, obično ovaj posljednji par ili sve ih onako pomeri, ili ih uspava. Trećeg nema. Sad, e, igraju, a? Zvao si me maliki, a ja tebe samo mihi. Brojali smo poljubce u minutu sto. Tri, četiri. Kakva podrška publike za ove dve dame. A tu je i podrška od našeg šest. Pa može li lepše biti? Čestitajte jedna drugoj. Milica Stjepić i Milica Živković pevaće nam u baražu a kapela pesme koje su spremile zajedno sa svojim mentorima. Čestitam, bravo, Lusko moja. A to ćemo vidjeti. To ćemo zavrati. Sigurna sam da je ova slika koju svaki takmičar želi da vidi 6-6, ali kada bi mogla obe da prođu direktno, to bi bilo sjajno. Međutim, pravila nalažu drugačije, tako da će nam obe takmičarke pevati ponovo. Dogovorile ste se sve sa svojim mentorima. Milice, na poziciji broj 1, šta ćeš nam pevati? Nije ljubav to od Marije Šerifović. Srećno i nemoj. Nema potrebe za tom tremom. Milice, od tebe šta ćemo čuti? Ko me jednom prevari, Suzana Jovanović. O, idemo, idemo lepo i veselo. Srećno, devojke. Nije ljubav to kad za njom bo stariš, sve zaboraviš, ali ona ostane. Nisu tuđe priče, videla sam sama neke druge ruke u tvojim rukama. Nisu tuđe priče, videla sam sama neke druge ruke
u tvojim rukama. Ko me jedno prevari, ko mi tugu pokloni, taj u mojoj duši više ne postoji. Ko me jedno prevari, ko mi tugu pokloni, taj u mojoj duši više ne postoji. Bravo, Milice! I jedna i druga. Dobro, isključite tastere, molim vas. Idemo na preglasavanje. Idemo, 3, 4 sata. Jednoglasno. Dobro, dobro, dobro. Demanti u poslednjem trenutku, ali 5 glasova za Milicu koja stoji na poziciji broj 1, što znači samo jedno, to je da si se plasirala direktno u narod, naredni krug. Bravo, Milico. Milici bravo, Živković, bravo, želimo puno sreće u baražu. Da. Yes. Pošto je ovo poslednji par... Nemoj da pričamo, molim, sve da, jasno. Mislim da... Tako je, da se pozdravimo, imaćemo, da se izljubimo. Imaćemo težak baraž i prosto muka me vata. Ne pričamo ništa. Da, nema potrebe, ništa. Sve je rečeno. Sve je rečeno ovde i... Ana... Ništa, možeš samo da najaviš. Samo da najavim. Pa da odjavim ovo i da se sklonim sa scene, da najavim baraž i to je to. Divno, ovo si sve išlo u snimak, tako da... Aha, jau, pa da, vidiš kako, vidiš kako ti to... Mislim da, čisto da gledalci znaju kako mi to komuniciramo. Pa da najaviš baraž, je li tako? Nego šta, nego šta. Kao što smo već rekli, večeras nas, nažalost, napuštaju dve devojke i dva momka. Baraž nam sledi. Velika, velika klackalica za njih. I vidjet ćemo ko će proći u naredni krug, a koga ćemo pozdraviti bar za ovu godinu. Mi im od sveg srca želimo puno sreće i dajte im veliku podršku. Takmičenje Zvezde Granda kao put do ove scene gde će predstavljati svoje pesme i premijerno večera za vas jedan prošlogodišnji takmičar, prošlogodišnji finalista i molim vas veliki aplauz za Hamzu, Hamza Gušić koji će nam pevati pesmu i dok pjevam svetska premijera. Uživajte! Kome zna, satima već pijam stojim, promrzla duša i ja. Biću tu sve dok ne klonem, ali vidim da već tonem. Gledajući tvoju sliku, čekam vječni sat. I dok pjevam drugi se vesele nasmijani, gledaju u mene, a ja svake zore rane brojim svoje zadnje dane. I dok pjevam drugi se vesele nasmijani, gledaju u mene, a ja svake zore rane čekam srce da mi stane. Stanoj kafani, strancima pjevam o njoj, o ženi koja me rani, tužan si živote moj. Biću tu sve dok ne klonem, ali vidim da već tonem. Gledajući tvoju sliku, čekam vječni sat. I dok pjevam drugi se vesele nasmijani, gledaju u mene, a ja svake zore rane brojim svoje zadnje dane. I dok pjevam drugi se vesele nasmijani, gledaju u mene, a ja svake zore rane čekam srce da
moje zore rane, brojim svoje zadnje dane. I dok pjevam, drugi se vesele, nasmijani gledaju u mene, a ja svake zore rane čekam srce da mi stane. A ja svake zore rane čekam srce da mi stane. Pa gdje si ti, Hamza? Evo me ponovo na ovoj sceni nakon 8 mjeseci. A, jel ti fali ovdje? Pa mogu reći da je osjećaj isti sad kad sam se vratio, ali lakše, nema treme tamo iz... A, tako je, to si u pravu. Da, i radiš? Radim stvarno. Ovo mi je prva od 5 pjesama koje sam napravio, koje ću sad izbaciti uskoro. Prva od 5 pesama. Da. Bravo, majstor. Ko je radio ovu pesmu? Ti? Ovo je radio Enđi Mavrić i Peđa Medenica. Još dvije su oni radili isto. Ove ostale radio Velsan Zulović i Josip Nedić. Dobro, super. Vidjet ćemo te za mjesec, dva opet na ovoj sceni. Ako Bog da, hvala. Ajde, vam puno. Ajde, si živi, zdravi, radi, brate. I uzimaj, doviđenja. I uzimaj te pare, razumeš? Ajde. Šta niko može sad? Šta niko može sad? Ponovo spremna sam da život uda. Još si uvijek moja želja, moje da mi je ono ništa kada pitaju me šta mi je. Još mi nepozvano svaku čašu dolaziš, bojiš i ne prolaziš. A meni lepše je s tobom da propadam nego da letim sa njim. Odavno sreći u lice ne gledam, ne znam da živim sa tim. Oprosti moje mladosti, brto, što nikada ti nisam priznao. Koliko te volim, ponekad se bojim da ću ostariti mlad. Oprosti moje mladosti, brto. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš i sve ću da ti dam. Život taj što pripada tebi, to je sve što imaš na svetu to. Oh yeah. Život taj što pripada tebi, to je sve što imaš na svetu to. Muka mi je vata večeras, verujte mi. Nek Voja prvo kaže ko je prošao direktno, ajde. Da, bio si bravo, Sale, bit će teško i prošli ih i sedmoro direktno. Evo, draga publiko, poštani gledalci, pozdravite ih. Rija Dragmanović, Donji Vakuf, Bosna i Hercegovina, Miki Miljković, mentor. Đula Drini, Sazin, Bosna i Hercegovina, mentor Bosanac. Omar Džoferovski, Skopje, Makedonija, Đorđe David, mentor. Andrijana Petrušovska, Skopje, Makedonija, mentor Miligram. Enis Todić, Novi Pazar, mentor Cesar Nožnatović.
Save Dželo, Zenica, Bosna i Hercegovina, mentor Bosanac. I Milica Sjepić-Ivić, Prijedor, Bosna i Hercegovina, mentor Cecana Ždatović. Dobro, možemo da krenemo. Prvo ću da vidim šta ćemo s devojkama. Ajde, idemo. Da vidimo ko ide direktno dalje. Dalje u sedmi krug. Kako sam se prošlo subotu dero u šesti krug. U sedmi krug ide dalje kandidatkinja sa rednim brojem. Rednim brojem. Rednim brojem. Jedan! Dobro večer svima. Moje ime je Vanja Jovanović. Imam 22 godine i dolazim iz Banatskog Karlovca. Hvala vam. Hvala vam puno. Vanja ide dalje. Da vidimo, još jedna devojka ide dalje, a to će biti kandidatkinja sa rednim brojem. Kandidatkinja sa rednim brojem dva! Ja sam Nikolina Perković, dolazim iz Klisa i imam 37 godina. Ajde, lipa moja, ideš vamo. Jedna devojka, dve devojke u stvari, evo, ispadaju, jedna ide dalje. Prva devojka koja nas napušta, nažalost, možda privremeno, je kandidatkinja sa rednim brojem 3. Ali mi ćemo joj još jednom pozdraviti, Dijana. Dobro večer svima, moje ime je Dijana Krneta, imam 25 godina i dolazim u Novi Pazar. Ništa, Dijana. Sljedeće godine možda bude bolje. Tako, sad ću ja dve stolice ovde da stavim. Jedna je ovdje, a druga je, evo ga, ova ovdje. Ne treba, Voljo, još mogu toliko. Sedite vas dve devojke. Predstavi se. Milica Živković, 19 godina, Bratunac. Dobro. I? Irma Hasić, 24 godine, Tuzla. Da vidimo, jedna prolazi. Ovi viču 4, ovi viču 5. Dalje ide! Dalje ide! Dalje ide! Dalje idu obe! Odlučio sam iz ove grupe samo jedna devojka da ispadne, a druga je jedna od one dve koje treba da vratimo. Znači, i Milica i Irma idu dalje. Ajde, idite vam. Ajde. Izvolite tamo. E, sada. Pošto sam pustio jednu devojku više u takmičenje, to ću isto učiniti i sa muškarcima. Ovog puta će jedan da ispadne, a trojica idu dalje. Ali, ja ne mogu da odlučim. Ovako ćemo da uradimo. 6 i 7, to su narodnjaci, sedite ovde. Jedan će da prođe dalje, a drugi će da bude u baražu sa poraženim od ove dvojice. Nema jedan. Hoćeš glavu ili pismo? Novčić znači. Šta ti je novčić? Aha, to mi kažemo pismo gde piše 5. Znači, ti si već drugi put na ovome. Glava, glava. Glava. Ja ne odlučujem, odlučuje novčić ko će da ide dalje. Prema tome, glava. Samo da vidim koja je krupna kamera. Nek mi digne kamerman ruku. Da vidim koja je krupna. Evo, može ovde, vidite, ovo je, da, ovo je Dačević, a ovo je, Zukić. Dobro. Znači, ti si glava, ti si pismo. Bacam novčić. Ko je glava? Ti si prošao! Bravo, istore!
Dačević, ajde, tere tamo. Dačević ide direktno u sedmi krug, Žukić čeka poraženog, sedi tamo, aj vas dvojica. Da vidim. Tomiću, šta ćeš, glavu ili pismo? Ajde, pismo. Znači, na levoj strani pismo kao i Žukić. Ti si onda... Glava, tako. Glava. Mi to tako zovemo, glava i pismo. Pismo je gde piše broj. Glava, pismo. Da vidim ko ide direktno dalje, ide... Pismo, ko je pismo? Tomiću! Sedmi krug, sedmi krug! Žukiću, dođe vam. Sad ti biraš prvi. Dosta smo se kockali. Pismo, ajde. Sad pismo. A ti si onda... Ja sam glava. Glava. Dobro, pazite sada. Predstavi se. Žukić Armin iz Tuzle, 27 godina. Lazar Žvanović iz Beograda, 29 godina. Lazar je rekao, dosta kockanja, obojica idu dalje! Ali moram sam malo da vas mučim. Pa ne može to tako lako da bude, razumete? Prema tome, zaslužili ste stvarno, jer ova muška grupa je bila neverovatna. To je to. Ostala je samo još jednu devojku da izaberemo, a to ćemo naknadno javiti. Eto. Osmesi, sreća i zarađenja. Ovo zaista nismo očekivali, ali Saša je rešio da malo usreći one, da im ne stvara tako paniku je. I tenziju. Toliko. Saša je pun iznenađenja i zaista mogu da kažem da smo svi ostali u šoku od ove odluke. Na kraju, da, kao Kinder Surprise. Do kraja nikad ne znate šta može da se desi, zato nas gledajte naravno i sledeće nedelje. Zvuče, tako. Tako je, tako je. Jel imaš nekog od tvojih prijatelja da ih pomenjaš? Tako je, pozdravit ću Hair Studio by Marina Popović ove nedelje. Hvala vam najlepše. E, što se moje zahvalnosti tiče, ona je namenjena svetski poznatom brendu muške mode koji se zove Navigare. A ostali naši prijatelji emisije su Vitalisto Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe Kafica i Wafer Napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! NET TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom, inspiriše se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamajka Boost Your Spirit. To bi prilike bilo sve, Dragana. Tako je, a mi vam zakazujemo randevu u sedmom krugu našeg takmičenja kada ćemo videti sve, naravno, momke i devojke koji su se plasirali u taj krug. Jes, e, oni rade sa kandidatima, vi radite na snu, lepo sanjiti, laku noć. Vreme je za spavanje, laku noć.